Samo smeh, ništa mračenje, buđenje, oblačenje, jutro ima značenje, kad kažeš razvlačenje, od 7 do 10, tačno znamo gde ste, ispred malih ekrana, mame, tate, bake, sestre, imamo pregled, noći za drugara, uključenja ljudi, neko je cool, neko smara, razno razni gosti, neko ozbiljan, pa šašav, imamo darivanje, tad vam poklanjamo svašta, radim na mašta, pa najluđi je jutarnji, ako ne gledate red, onda ste zalutali, dobro jutro dok se skida krme srče, kafa sa vama! Dobro jutro, dobro jutro, dobro jutro! Dobro jutro! Evo, aplauz isto, ali nečujan. Evo, ja ću umjesto tebe. Molim te. Molim te, reci mi šta se desilo. Ja ne znam šta prvo te pitam, ali... Molim te, reci mi šta se desilo! Irena, ništa se nije desilo. Ali kako? Kako? Ajde, kako se desilo? Čekaj, Irena, polako, brate. Nismo još krali sa sapunicom. Isto ovo što sam sad radio, sam sinoć radio mnogo jako za naše fudbalere i razumeš, od silnog aplauza došlo je do habanja ovog dlana. Aha. Moj prelepi, divni dlan. Dobro. Koji je sve ovo omogućio tebi je eto naišao na, razumeš, silnu povredu i to je to. Dobro, sad. Ako je zbog fudbalera, onda je oprošteno. Da. Reci ti meni, Irena, kako si, kraljice moja? Pre svega, samo da objasnimo ljudima što se događa, jedna uska, intimna priča i tu ćemo biti jer su došli ovi ljudi iz Mr. Cleaner dubinskog pranja i čišćenja, očistili nam kauče neposredno pred emisiju, tako da ovo mora malo se sušne sada. A mi smo dobili tu šansu i priliku da emisiju vodimo s patosom. Tako je. I stepih. I to je sasvim u redu. Da. Jednom se može. Kako si, kraljice? I pa odlično. Vikend odmorila, uživala, tako da sam onako naspala. Što znači odmorila, uživala? Pa nisam nigde izlazila. Što? Provela u kući, poprijelo mi je to malo. Zato si u četvrtak si mu ga dala. Ne, u sredu. Kad si bila napravo? Sreda, Adil, da. Sreda Adil, bila. Da, pa evo je Adil. Kako se Adil preziva? Na moje nešto. Ne mogu da se setim tačno preziva. Mada svi ga znamo kao Adil. Muškatirović. Nešto Musulinović, ne znam ne, tačno. Ne, to je Halid Muslimović, a Adil je... Kao, malo si pomešala pevača. Obojica lepo pevaju, Adil. Tako da baš sam onako odmorila, bilo u kući, sinoć sa drugaricom, tako da uživanje ovoga. S kojom drugaricom? Samo NATO. Sa NATO, to je ta NATO. Jele suši, gledala utakmicu. Si gledala utakmicu? Naravno, da. Čekaj, brate. Šta? Dobio sam neku kutiju. Aha. Znači, pre neki dan mi je samo zvonio telefon i rečeno mi je da sam dobio kutiju. Ali ja ću sada izabrati da li ću ovo da vam pročitam ili neću, šta, kako, odakle. Da ti treba pomoć, brate, srđeno zbog ruke. Ne treba meni pomoć. Nemoj ti meni da pomožeš. Razumim. Dobro, okej. Edno. Pa ću ja pogledati šta je ovo moglo biti ovde. Ovaj, koji K. Delo mi kao neke cipele, patike, ne? Patike su, pitaj. Dobro, pusti da ti pomoge. E, dakle, da, ovo što sada vidite... Molim te, učini mi jednu stvar. Gledaj ovu kameru ovde. Isplazi jezik ovako. Ajde. Sad nek nam neko screenshotuje ovo i namontira Brazers logo dole. Dobro jutro, režija, kako ste, Milanče? Ako možeš nekako screenshotuje odmah i stavi dole Brazers logo. Da vidimo kako bi ispalo. Znači, ovo je ono šta ti vidiš vs šta ona vidi, razumeš? Aha. Ili o kontru. To je to. Nego čekaj, ko će ja tebe da pitam? Vidi, juče me zove baba. I kao, je, šta ima novo, šta radiš, kako je na posle, kažem, super. A gde je panda? Baba se uplašila, gde si? Baba se uplašila za mene? Da, baba se uplašila, ja sam ispričala. Šta si ispričala? Pa da si otišao sa suprugom i ćerke, sam da malo odmoriš. Da. Pa, brate, da, otišao sam, bio sam, prelepo sam se proveo, mogu ti reći,
pustio bi vam i neke materijale. Mene je poterao neki maler, ozbiljam, čini mi se me neko sabotira. Em sam ruku skršio, lakat, svašta nešto. I izlomio sam se. Kontrolisao Vijetnam. Ao? Artikal, Belgija. Nemoj ti to da otvaraš ovdje. Pa ovo nije moj broj, brat. Ao! Koji je broj? Ao, brate, ovo je dobro. Kakav će ovo bedak biti ako mi se dopadnu? A nije moj broj. E, da nije 37, pošto nije, ja nosim 37. 49 je, brate. Čekaj, majke. Unboxing smo uradili. Čekaj da ti pomogu. Ajde, ne znam zašto si tako tvrdoglav. Puje! Puje, baci to tamo. Bačeno. Pa da li je ovo moguće, brate? Pa druže, pa D49 da mi pošalje, ne? Ko je ovo posao? E, evo ga, piše, piše. Želimo vam ugodan dan, gospodine Miloševiću. DM. DM. DM, drogerije. Hvala vam. Hvala vam. Divni ste. DM. Dragana Mirković? Da, da, Dragana. Ko još može biti? Pa, Dragana Mirković, DM, neki... Dabor... Dino Merlin. Dino Merlin, bravo. Dejan Milićević, dobro predlozi. Dejan Milićević, da. Hvala. Dejan Matić. Dejan Matić, da, da. Dragana Mitar. Hvala, divni ljudi. Kogod da je ovo poslao, divni ste. S tim da mi se već čini da će ovo meni biti dosta veliko, ali mogu da pustim nokte malo, da ne sečem neko vreme i da nosim. 44,5 je broj ako nekoga zanima. E, ali dobro, sad je zima, zimske čarape i to taman. Taman. Znaš one vonene. To je ekstra. Jesi ti nekad videla niskog lika koji nosi baš velike patike? Pa nisam, ali ja. Mislim da nisi, jer da jesi, znala bi koliko je to smešno. Ajde ti budi prvi. Neću, brate, hvala ti. Dobro jutro, dobri ljudi, gledate razvlačenje. Irena i Panda ovog jutra sa vama iz nešto drugačije Google-a nego kao što ste navikli. Vratit ćemo se, naravno, na naše mesta kad nam... Ovo nam je nekako intimnija atmosfera. S tim da moramo nekako Irenu da nagovorimo i zapravo nećemo ustati odavde dok Irena ne prestane da sedi u ovoj Instagram pozi. A kako meni je žao što da sedim u ovoj haljini? Irena, mogla si samo da sedneš u haljini i normalno, brate, razumeš, prekrstiš nogice i sedne. Pa pomerat ću. Ali Irena je ovako, malo pre ovako, i ovako je... Meni je žao što se to ne vidi, ali samo ne, što je... ovako je bilo. Samo što je kičma nije pukla, druže, toliko se napregla ovako, ovako kaže, se Panda, savila. Kaže Panda, hoćeš li moći da izdržiš tako 3 sata? Pa ne znam, koliko možda izdržiš najduže? Pa ne znam, sad ćemo videti. Testiramo svoje granice, dobro. Da, upravo i testiramo. Da, Filip nam je na ulicama grada Beograda, predivnog grada Beograda, koji je sinoć bio okupan ljudima i automobilima i zastavama naše zemlje i bakljama i tako i dalje. Mene čestitamo našim fudbalerima, svaka im čast. Eto šta ti je milion evra motivacija, šalj. Stvarno svaka čast, brate, kvalifikovali su se i to. Čekajte, polako bre, ljudi bre. Znaš ono, lepa si kao gol u 90. minutu. Tako je, lepa si kao gol u 90. minutu. Hvala divnim ljudima na ovoj radosti koju su nas sinoć podarili. Mene uvek zanimalo samo jedno. Slušam. Odakle njima baklje uvek tako kad, znači, ono, pobjed, znači, utakmice futbolske su kasno, to se završi oko 11, oni odmah izle, to ti je 50 baklje, to gde se oni snađu, brate? Pa ne znam, nego su se već, ono, kao pripremili, kupili, šta znam. Da, da. Ali iskreno, ja sam iznenađena, znaš, nisam... Mislim, mislila sam biti ili nerešeno. Pa da, nisam iskreno. Da. Tako dajte, sve pohvale. Bravo, svaka čast njima, pričat ćemo i o tome. To je naravno vest, imamo i neke klipove sa ulica posle da vam pustimo. Ali ajde, pre toga jedan klip koji je veoma zanimljiv. Samo ću zamoliti režiju da mi da broj koji mi je potreban da se povežem. 05-69-69. Je li ovo slučajno? Kako ekstra, ovo ti je 69 sada. Eto. E, ali ovo ti u fazonu da je neki dinar. Samo da pogledamo ovaj klip. Možete
Vidjeli ste kako to predivno izgleda. Ključ uspeha naših sportista i reprezentativaca, dobro, ne baš reprezentativaca, ali sportista, sa ovog podneblja, u jednom slučaju, kada je košarka u pitanju, jeste burek i Coca-Cola. U ovom slučaju je samo Coca-Cola. Dok s druge strane vidite šta je Portugal sprečilo da dođe do pobede, to je zato što Cristiano Ronaldo sklanja Coca-Colu sa stola, a Batana naš, razumeš, utrčava na teren, pije kocu. Tešili su ga i oče. Slavi ga jako, da. Baš je bio tužan. Što je bio tužan? Pa Cristiano Ronaldo izgubio. Što ga nisi pratila s tribina, jeli? Pa nisam mogla zbog posla da odem do Portugala. Šte nisi mogla zbog posla? Druži, ja bi ti, veruj mi da bi sve biti bilo u redu. Bi, da si otišla mogla sam. Životom. E, pa sledeći put idem i ovaj prenos uživa. Ideš, naravno. Čestitke našim divnim sportistima, divnim ljudima. Čestitke svima i košarkašicama, neko me opominje gore. Došli bismo i do toga, samo eto, aj, odmah, daj! To je to. Ovo je najpravnije. Koji je datum danas? 15. novembra? 15. da. Već smo na pola. Šta, već smo na pola, druže? Ja bih rekao tek smo na pola, obzirom koliko sam para potrošio. Isto. Boga mi, znači ja sam ono, da, kao, bukvalno što kažeš malo prije, Daško i Dina, razumeš. Tako da, zovite da udelite, 011-306-3466. Uputit ćemo vas do našeg PayPala ili ti Patreona gde možete da nas podržite. Vidi, ja ovih dana isto tako živim kao da imam milione, znaš, razbacujem se, te ajde, kao može sushi, može ovo, može ono, ajmo ovde, ajmo onda. Ja kažem, Nato, vidjet ću ja za par dana kad plata dođe pri kraju. Nato, Nato! Zvaću Nato, Nato, jel imaš neki dinar? Jana te pozdravila. Imam i drugaricu, Jana. Baš mi je milo zbog tebe. A tebe Nat. A? A tebe Nat. Koja Nat? Moja Nat. Moraš istirati to do kraja, Irena. Dakle, ponedeljak, 15. novembar, danas, totalno lagana priča ovako u intimnoj atmosferi. Naravno, intimna atmosfera za Irenu predstavlja bitisanje u Instagram pozi. Da, imam i srce koje se ne vidi ovde. Evo ga. Tako je. Sedi ovde, veži mi ovo da budem kao Rambo, ajde. Veži tamo pozad. Čekaj, daj, ajde. Dobro, 011-306-3466, broj telefona na koji možete se uključiti. Također, postoji broj koji glasi ovako, 0677-003-700. Sve što imate i da je vama, recimo, obeležilo vikend, možete pošaljati na ovaj ovde tablet putem ovog broja preko Vibera i onda to meni stigne ovde i ja to posle pustim na ekran. Mi to gledamo zajedno. Gledamo zajedno, komentarišemo i ostalo. Tako je. Dobio sam informaciju da imamo jedno telefonsko uključenje. Te ćemo da vidimo ko je s nama. Halo? Samo stišajte TV, molim vas. Halo? Halo? Dobro jutro. Dobro jutro, anđeli moji lepi. Kako si, Mirkić? I jao, kad te vidim, pa ne znam šta da ti kažem. Jest. Pijem kaficu i razmišljam gde si ovih dana. Pa, bukvalno smo se vidjeli prekjuče. Pa ja bi da te vidim ovo opet. E, Mirka, ja sam jednu ruku zbog tebe izgubio. Ja drugu ne smijem. I ja sam nogu zbog tebe. Nemoj da pričaš. E, pa da. Jel te... Zoća malo ono, a? Nije me, ne može niko malo ono. Kad si ti tu, ja se ničeg ne bojim. Mirka, pusti ruku, ja sam srce izgubio zbog tebe. Šta je, ljubavi? Evo, ja ga tešim ovde, celo jutro. Jeste, neutešan sam. Vidim. Šta radite, kako ste? Jeste dobro, Mirka? Mi smo dobro, hvala ti. Trebalo si ja ipak da javiš da ćeš doći, ali hvala ti puno. Toliko te volim da ti ne mogu reći. Čekaj, Mirka, nisi došla za Beograd sa pandom. Šta je bilo na kraju? Pa evo, čerka dolazi mi sutra i onda ćemo doći. E, dobro. Da znam da se ne javljam na telefon. Mirka, reci ti meni, jeste pratili fudbal sinoć? Sinoć? Ma, kakvi fudbal, ja čekala tebe i onda čim sam videla da tebe nema, pogledala reportažu i odmah ću spavati.
Ali sam srećan kad smo pobedili. Pa neko nas može pobediti. Jeste. Imam jedno ozbiljno pitanje za danas. Pošto... Ma ne za tebe, nema veze, neću tebe da diram. Ti si mi ono, naš relaks priča, kapiraš ja s tobom. Samo cveću, proleću, vremenskoj prognozi i ljubavi. Ostani tu, pite kafu, pozdravim Mizoću, pozdravim onu divnu gospođu, tvoju komšinicu. Ona je jedna preslatka žena, ja sam motao onaj klip, 40 puta sam gledao i uvijek mi je mnogo smiješao kada ona kaže, ja rekao, Mirka tu, ovdje živi Mirka, evo tu, evo tu. Da, vidiš. Znaš koliko je slatka, vrate. Pa se posle iznervirala ona nešto oko Dalila. E, ona je najjači prilog koji si ikad odradio. Da. Mi smo uživali dok se gledali. Drago mi je da ste uživali. Meni se isto jako dopao, moram se zahvalim mojim divnim ljudima koji su nas tamo ugostili. Stvarno se nismo najavili, ne zezam se. I bukvalno smo bili u fazonu, brate, šta ako je negdje otišla. Tako nije tu, da. Da. A ona se inače ispremala, čula sam da negdje krene. Trebali su da krenu u Vrbas, tako da smo ih uhvatili taman kad treba. Upali smo tamo, baš smo zato htjeli da se ljudi ne bi opterećivali, da nešto oni sada tu... Te ručak, spremanje, ma joj, brate, nego samo na bum. Spontano je najbolje. 15-20 minuta napravili cirkus tamo, drali se, vikali, prosili se i tako. E, dobro. Hvala Mirkiće na uključenju, kao što ste i čuli, možete i vi da se uključite. 011-3063-466, ko je ovo poslo, ja stvarno ne znam, zaista mu hvala. Možda će, dobro, poklon se ne poklanja, ali... Meni je stvarno krivo, nosi 41, brate. Vidjet ću, ovo su, brate, vidi ovo čoče. Sitan vezu, ovo brio fulu. Dobre, vidiš što su dobre. Govori Gigi je. Baš su kvalitetne. Ili, DM, ko je DM? DM. DM. DM, DM. Ozbiljno pitanje se postavlja. Zašto? Zato što, i to moram da pitam, i to ćemo da vidimo, možda napravimo i neku anketu ili nešto. Da li, pošto sada futbalerima je običajno milion, ako pobede i to plasiraju se, naravno i taj milion dele, razumiješ, ih ima. Njih ima mali milion dok oni to podele, to je nikom ništa. Ali, sada je neko odmah kreću ljudi s komentarima, e sad lepo te pare proslijedite u humanitarne svrhe. Da li futbaleri treba da proslijede te pare u humanitarne svrhe? Pa, zašto da ne? I treba da pomognu, zato što oni zarađuju dosta više nego ostali. Znam, brate, da zarađuju dosta više nego ostali, ali su se oni mnogo mučili da dođu na taj nivo i to što zarađuju pa ne znači moraju... da oni imaju male troškove. Oni možda ne, imaju veće ja troškove. Ja sam za to da, da svako dobije svoj deo, a ko želi svoj deo da donira, neko donira. Eto. Tako je, ali zašto odmah se blate ti ljudi kao, e, sad ako ste šmekeri, dajte te pare u humanitarni svoj. Pa, Kape, ti sad mislim da je to ružno da nekoga stavljamo u tu poziciju da on sad mora, neprijatnu situaciju ako neko praviš... želi svoj deo da da slobodno, mislim ono, kažete. Slobodno, ne, nikomu ne brani, da. Da. Nego, neko, znači, pravi se neka neprijatna situacija gdje se sada, znaš, kao, kakav čovjek, ima toliko pare, nije. Sad se njih očekuje, da. Pa, druže, što nisi ti trčao svaki dan po 15 sati, brate? Što ti tvoju platu ne daš u humanitarne svrhe? Pa šta? Tako je, oni trče i po snegu i uzmi po kiši. Uzmi ti 100 evra od tvoje plate i daj u humanitarne svrhe. Pusti to je. Sad on ima pa on može. Pa i vežbaju imaš... po 2-3 puta dnevno i tako dalje. Ishrana, karantin. Yeah. Tako da nije ni njima lako, iako to deluje, samo izašli i to je to. Evo, dobacuju mi građani Srbije, toliko djecu su izlečili od svoje plate. Slažem se da jesu izlečili od svoje plate toliko djecu, ali su isto tako donirali i, ne znam, sportisti i ovi i oni. Sve je to u redu. Ja kažem samo da se niko ne stavlja u neprijatnu situaciju tako što će neko da dođe da mu kaže e, aj uzmi sad te pare ako si frajer, pa daj tamo. Da, i sad ako ne daju, onda ispada... Ima njih humanih koji su, ne znam, kako zove, Matić koji odlazi uvek tamo i plati svima sve što im treba i što su se zadužili i ostalo. Razumiješ? Tako da ne znam. Malo me to nervira. Postali smo... Užasni kada je to pitanje, ono, vrte, radujte se, 5 minuta se radujte što je ono, nešto se desilo lepo, što smo pobedili i to je to, brate. A mi smo takav narod, ne vredi. Pa tako smo ljudi, uvek će to tako biti, tako da to ne možemo ti ja da promenimo sigurno. Dobro, mi ćemo danas da se bavimo eto tim nekim dešavanjima od vikenda. I sad ne znam, ima jedan klip koji ću posle da pustim, ne znam da li je bilo tačno za vikend. Ili nešto tamo četvrtak, petak, ali nisam stigao da ga pustio. Ne znam da li ste ga vi puštali ovdje. A ne znam koji misliš. Pa znam da ne znaš koji mislim, nisam ni rekao koji misli to, nego pustit se samo. Pustit ću pa moramo prokomentarišem i to, meni je to fantastično. Ekstremno zanimljivo da vidimo ovdje da li se nešto dešavalo. Bitno, dobro, ništa. To je jedna devojčica vam je objasnila neke stvari iz Rume. Ovdje neke prelepe fotke, dobro.
Dobro, bahata budala, auto na zelenu površinu, Vojvode Stepe, Kruševac. Svetlana, nemoj da se nerviraš. Neka bahata budala je parkirala loše. Evo, za što se kaže, vidiš. Da, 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 vidim. To je za tvoju drugaricu Natu i tako. Malo kasnije ćemo o tome. Filip, danas reportaže, šta nam je spremio, ne znam, ali ajde da vidimo kako nas vreme očekuje i kakav će dan biti. Meni će biti vedro, meni će biti sunčano, lepo, toplo, nasmejano, fino, divno, ekstra, daj da vidimo. Kao i mi. Vremenska dijagnoza. Dijagnoza. Vremenska. Da, vremenska dijagnoza. Ovog jutra mestimična magla ili niska oblačnost. Znači, ništa od onoga što sam rekao. Ništa. Današnja temperatura od 1 do 5, a najviša dnevna od 9 do 13 stepeni. U Beogradu najviša do 12. Kažu da će biti malo do umereno oblačno. Biće možda male vetra. Tako da ovaj danas neće biti nekog sunca, ali neće ni biti puno hladno. Južni vetar. Da, južni vetar. Kao što ja kažem, prošlo je ovo prijatno jesenje vreme. Evo vidimo ostale dane. Beograd, pa da, peta kiša do petka. Ovaj će biti eto, malo sunca, malo oblačno. Da. Novom Sadu isto tako. Predivna priča, veliki pozdrav za sve ove divne ljude iz svih ovih divnih gradova koji nas prate. I jedan pozdrav za jednu divnu, nasmejanu gospođu, ženu, majku, kraljicu iz Bell Medica, da. Juče sam bio tamo, snimim ruku da vidim da nema nekih preloma, kaže nema. I sad ja sam nosio masku, sve u fulu bilo. Dobro. I ona kao, kako je na Red televiziji? Ja rekao, kad nas gledate ujutru ili uveče, kaže, mora da ti priznam nešto, klinci gledaju ujutru. Svarno? I ja rekao, znao sam, gledaju nas deca i to, nego rekao, njih boli ovo da se jave, ona kao tako, ja rekao, bilo bi ekstra kad bi se javili, kaže ona, ma oni su u nekom svom fazonu, stavi ovo, da mi ono neko čudo, kaže, ovdje ipak zona zračenja, ja rekao, jeste, zračite pozitivom. Kaže ona, haha, kako si dohodite, rekao, pa to mi je posao, gospođo. I uglavnom, snimili smo se tamo, Dobro. Slikanje je palo. Nema preloma nikakvih, nemoj da brineš. Ne brinem. Biće sve u pedu. A hoćeš mi ispričati kako se desilo ili nećeš? Bukvalno sam ti rekao na početku, aplodirao sam sinoć baš jako. Stvarno toga? Ovim futbolerima. Okej, dobro, dobro. Da. Pa ne, mislila sam da se šališ. A? Mislila sam da se šališ. Što bi se šalio, čoč? Dobro, onda okej. Što ti misliš da ja ne volim našu reprezentaciju i uspehe? Pa nema, znam ja da ti voliš, ja volim jako. Ti voliš isto. Da, obožavam da gledam utakmice. Da. Da, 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 svaku, ne propuštam nijedno. A kad je u Beograd, idem i gledam. Nesuđena žena futbolera. Pa, možda i jesam. Možda i jesi. Možda sam suđena. Možda ti ne znaš neke stvari, neke novitete. Je li ima novitete? Možda mi je dečko futbaler, pa ja gledam. Otko ti znaš? Pa, je li jeste? Možda. Irena, moram ti objasniti stvar. Šalim se. Nisi Cecara Žnatović, pa da sa tim možda napraviš... Pa pusti me da se malo tripuje. Nemoj. Bolje nemoj, bre. Znači, da sa tim možda napraviš kao eksploziju u novinama, kao možda je Ceci dečko futbaler, a možda i nije. Verovatno. I to. Lepo reci, jeste, nije. Ne, nije, nije. Slušaj, zašto? Veću ćeš foru napraviti tako ako ti je dečko futbaler, mnoge ribe će da ti zavide i bit će mnogo ekstra. Jer će kao mi, ok, isto je ona bolje od mene. Jer ribe to tako. Da, da, da. A ako nije, onda reci nije da bi neki futbaler možda znao, brate, mogu bi ja ovde 90 minuta da bih razrešla. Razumeš? Da uletim sa obe noge za crveni kart. Kapira što ti kažem. I da mi izgovori ovo rečenicu koju sam rekao na početku. Da, da, da. Nije, nego juče nešto mi je blokirao TV, jedini kanal koji sam mogao da gledam je bila utakmica. Aha. Irena, gledaj direktno kanal. Gledaj kamer. Šta ti znači broj 17? Ne znam. Dobro. Ok, ako ne znaš. Ne znam, šta je znači to više? Šta znači? Danas je 15.11. Dosta, ne zanima me. Eto, ljubavni život Irene Jovanović, ostaće misterija. I dalje za vas, tako da pratite na Instagramu, pa provalite da li, šta, kako, gde, koliko i to. Saznajemo šta se kroz istoriju dešavalo na današnji dan, blisku... onu neku ne toliko blisku i naravno zašto je ovaj dan ostao poseban i zašto će ostati upamćen, braćo moje i bratanice. 2009. godine umro je patrijarh srpski Pavle, sahranjen u manastiru Rakovica uz prisustvo najviših državnih funkcionera,
crkvenih velikodostojnika i više stotina hiljada građana. Za novog poglavara Srpske pravoslavne crkve izabran je 22. januara 2010. godine vladika Niški Irinej. Evo ga, Pavle. I svi ono njega citiraju i govore kako je bio skroman čovjek, kako se vozio u tramvaju, kako se mešao sa, tako reći, narodom, da ne kažem običnim. Zato su ga i voljeli. Pa mislim da je to za sve ljude nekako bio oličenje duhovnosti i te neke vere i to tako i treba valjda da se propagira. Naravno, šta već, da, da. Jer to je to, ta neka skromnost, ne uživanje, nego funkcionisanje sa tim nekim stvarima koje su od Boga date i ostalo. E sad, ko su šta kako misli, mislim da ne postoji osoba koja za njega misli išta loše ili, istina, ili da je nešto loše radio. Tako da, nekom je laka crna zemlja. Tako ostavio je. Je šta je ostavio. Između ostalog, neću, ajde. Dobro. 2017. godine se desilo šta, Irena? Preminuo je Lil Peep, američki reper, pevač i tekstopisac. E, vidiš, to ti je to. Da, vidi, evo ga. Lil Peep, ono, new school, mlađe generacije, to imam jednu majicu s njegovim likom. Sad preminuo je čovjek da ga je neko ubio, moglo je da bude ono Kill Peep, ali nije. Ali je... Može Lil Rip. Lil Rip. Rip. Kako? Lil Peep Rip. Da. Znaš li neku njegovu pesmu? Ne znam, stvarno, ne slušam. Bitno je da pratiš naš domaći fudbal. To je najbitnija stvar. Tako je. Ko se rodio na današnji dan, Irena, ovo će tebi biti izuzetno interesantno. Da, jeste interesantno. 1940. rodio se Roberto Cavalli, italijanski modni dizajner. Vidite, jedan od najbogatijih Italijana. Zašto je to važno? Pa dobro, kažem... Kako nisi rekla, jedan čovjek kome izuzetno dobro stoji seda kosa? Ili pa, tekst... ne znam, on meni nije nikakav frajer. Mislim, ne nije sviđa mi se. Pa ne, ne sviđa mi se. Ali on ima 47 godina mlađu devojku. Ti vidi. I ti nisi ta devojka. Pa ja nisam ta, da. A on ima 80. Vrati, molim te, ovu fotku. On ima 47 godina mlađu devojku. Da. Ja bih njemu čestitao na hrabrosti, jer ovaj čovjek izuzetno dobro nosi ovaj gornji deo farmerki. Za mene je to velika hrabrost, kogoda fura gornji deo farmerki, ja podržavam to. Isto, ja to podržavam, meni to ekstra. Roberto Cavalli napravio je silu, masu para, ne znam kako je napravio pare. Pa, Roberto Cavalli. Kako je počeo? Džabati Roberto, džabati Cavalli. Ne znam baš kako je počeo, ne sjećam se. Da ne pričam sad priču koju ne znam. Nisam bila tam časa. Davno je to bilo, da. Ali ovo je skoro bilo u novinama, pa znam. I znam da je poklonio privatno ostrvo i tako dalje. Znam da je najbogatiji, da. 1968. godine rođen Old Dirty Bastard, američki reper, jedan od osnivača Wu-Tang Clana. Da vidimo brata iz Wu-Tanga. Evo ga. Znači, staro, prljavo džubre. Old Dirty Bastard. I čovjek se tako potpisivao, vidiš, mislim, ovo je fora, očigledno, ili nije. A, jel ovo, stvarno njegova lična karta, brat. Vidi ko su, Mike. Fora. Šta piše na tamo? 36 Cannabis Street. Jel tako piše? Da, mislim da piše, ne vidim lepo. Ne, vidim. Jel tako piše? Nemam dobar vid. Ekstra. Šta fali njegovi frizuri? Pa, malo je kao da ga je udarila struja, ali sve ostalo je okej. A? Sve koji izgleda? Izgleda, vrate, kao... Vrati, molite Meduza. Ne, izgleda kao ono kad se... Molite da nas vrati. Kad se vi, devojke, slikate za Instagram, pa oni prsti, ono. Da? Ja, da. Znaš, da. Si vidjela tu fotku? To je najjača fotka ikad, kad stoji onda ona pileća nogica. Ona pileća, ali iste smo, iste. Iste ste, to je to. Da vidimo ke paso on this day, ke pasa, ke konjo pasa. Španski moreplovac. Kristofer Kolumbo napravio beleške o upotrebi duvana među američkim indijancima, što je prvi pisani dokument o biljci koja je kasnije osvojila svet. Eto, znači oni su pušili, mi smo sada isto ispušili i to je to. Hvala ti, Kolumbo, što si zabeležio kako indijanci, Native Americans, use tobacco, guraju ih one lule i pušću one krugove u nebo da prizivaju bogove, kišu i ostalo. E, sad smo prešli na ove elektronske, tako da... Ja... nisam.
1990. godine izbio skandal u muzičkoj industriji kada je otkriveno da sastav Mili Vanili koristi playback. Oh my god! Mili Vanili bi danas bili ono... Ekstra popularni. Druže, pa to bi kidalo. Kao ne seri, brate. Danas je čovjek lud kad ne koristi playback. Koja, leva ili desna? Kažu Irena kad je bila crnkinja. Koja, leva ili desna? Desna, desna. Debi, misliš? Sa maramom, oni misle leva. Hvala vam puno. Eto tako, dobro. Viš kako ti gotivo izređe. Pa vidim, jako me vala ovog jutra. Njima je oduzet Grammy koji su prethodno osvojili u kategoriji najbolji novi izvođač. Kako ovde najbolji... bi ga dobili još sad u današnje vreme. Najbolji novi izvođač, a dvojica ih je. Mili i Vanili. Pa oni idu u paru, oni su kao jedno. Jedno, a? Kako se kaže, dve du... ne, jedna duša, dva tela. Ubićeš me. Neću. Šalila sam se. Neću me, brate, sve su... E, možda neka kafica o onom, kafica neka. Dobro, 2001. Microsoftova Xbox konzola za video igre predstavljena u Severnoj Americi zajedno sa igrom Halo. Halo. Da, nije loša igrica. Jednom sam je probao opikati, ali me nikada to nije zanimalo. Irena, igraš ti neke igrice? Ne igram, nekad na telefonu skinem. Samo s muškarcima. Prljavo igrao si na kvarno. Zavodnice je jedna. Polje bi mi kojeg bacim. Šalim se, ne igram iskreno. Igralo ranije ono kao Klinka, Super Marija i tako dalje te neke, ali sad kao sad ne. Da. Mislim, možda kad bih naišla na neku top igricu, ali nemam ni vremena da igram igricu. Šta znači, kako ti prođe vreme, u čemu? Kako mi prođe? Da. Pa ne znam, evo sad završimo dan, ako imam sastanak, odem na sastanak, odem kući, malo odspom, odem do teretane i obično imam nešto popodne, da li neko slikanje, da li ovo, da li ono, i već padne mrak, onda spremanje. Pa vidiš da živim kao Paris Hilton. A reci mi, a zašto se slikaš to? Pa ne znam, sad za vikend je bilo... Sad za vikend je bilo za butik ili upadne neka reklamica. Uvijek ima nešto ili odem reklamiram neki salon, podradim, ne znam, trepavice kao da izgledaju prirodno, jeste to prirodno. Pa onda i to uslikam, izreklamiram. Tako malo se ulepšavam, spojim lepo i korisno. Baš mi je drago. Uglavnom, kad smo kod igrica, to. Ja sam stao na kanteru, 1-5, 1-6, ništa me drugo ne zanima. Zašto menjati ono što je dobro? 2011. godine Drake je objavio drugi studijski album Take Care. Ili ti što bi jedan velikan naše rap scene ili ti muzičke scene, kako god želite, Sky Winkler rekao, kada bih otvorio azil za pse, zvao bi se Take Care. Što je genijalna ideja koju sam ja sada upravo ispričao na TV-u. Izvini, Đorđe, molim te. Drake je objavio drugi album Take Care. Na tom albumu našao se istoimeni duet s Rijanom, koji ćemo mi sada i pogledati. Taman da malo se skontamo, gde smo, šta smo, šta radimo, koliko nas je, hoćemo li uspeti ili ceo dan ovako kiču. To, Take Care. Ne, vrat. Dobro jutro, dobri ljudi, dobrodošli. Pitamo, dobre Bože, razvlačenje na Red TV-u. Gledam ovdje jedan prezanimljiv klip na YouTube-u i totalno mi je pažnja odlutala na sekund. Zamolit ćemo da naša režija, evo, tako ćemo periodično puštati neke klipove koje dobijamo. Kako su se radovali neki ljudi zbog ovog sinoćnog... Zbog Dešane Sinoć, da, zbog... Tako je. Ajde da pogledamo, molim vas. Privodimo odmah. Vrlo brzo ćemo imati Filipa spremnog. Ovdje treba i ton. Može. Idemo, bre! Idemo! Idemo! Daj na to! Urbaca! Idemo! Idemo, bre! Bravo, Đokoviću, eto, ja sam možda trebao da se derem ovoga jutra, puklo bi mi grlo, a ne ruka, u pravu ste. Sad zamišljam samo neku stvar, znaš, ti ne znaš možda da Đoković u stanu pored tebe prati fudbal. Da. Razumeš, i ti si neko ko ne prati fudbal, recimo, ima i, znači, stavljamo se u tu situaciju. Naravno. I sada kao ti si ono na terasi svoj pušiš pljugu ili šta god,
I kao ovaj izlazi, kao idemo bre, kao šta deraš bre, momčilo? Ali nemaš pojma, pa te rođe. Kame, koliko bi to bilo ekstra. I on se još posveđa sa tamo, bre. Da. Šta je bilo, bre? Šta je bilo, bre? Čuti, bre, tu, idemo, bre, idemo, gde idemo, idemo u Katar. Šta ćemo tamo, nema nafte više. Ima nafte kako ne. I tako. Zanimljivo. Prezanimljivo. Dobro, ljudi, kad smo kod prezanimljivih stvari, naravno, jedan čovek bez koga mi ne bismo bili to što jesmo, obradovaće nas ovoga jutra svojom pojavom, svojom ličnošću, posturom, izdanjem, postojanjem. Čovek zbog koga su se mnogi planovi promenili ove nedelje da bi on poslao u grupu jednu fantastičnu poruku. Filipe, dobro jutro, kako si, batice? Da, idemo u Katar, idemo u Katar. A, brate, kako si me najavio, brate, sad mi je glupo da bilo šta kažem, brate mi. Ništa nemoj reći. Samo mi reci, da li je moguće da si baš toliko odmakao od kuće, samo mi to reci. Pa, brate, došlo nekih tehničkih komplikacija, ispričat ću ti posle. Tako da, neki moji planovi nisu mogli da se obistine za ovo uključenje i zato sam vidno nervozan, iako se to ne vidi. A koliko puta sam ti rekao, Panda, da promeniš ruku? Ja pa... Pazi ovo, Irena me 40 puta pita šta je bilo, šta je bilo, šta je bilo. Ja rekao, brate, aplaudirao sam sinuć, ja objašnjam, devojko, ostavi me na miru, ne treba svi da znaju da sam ovaj ekscesivni masturbator, ali eto, sada je to izašlo na videlo i to je to. Šta da radim? Ja sam brate, to namerno. Da te brat zna kako dišeš. Ej, Irena, ti si namerno. Ja sam to forsirala da bi on ispričao, ali neće. Slušamo te, brate, šta radiš? Da, imam za tebe jednu imam za tebe jednu ponudu, brate. Ajde. Znam da si dobio te patike, sad ne znam od koga, ne znam ni zbog čega, ali da. Ako hoćeš možemo da se trampimo. Matori, kaka dobra giljotina, kake kačkavaljke. Matori! Šimika, brate, ozbilja. Au, koja kačkavaljka, druže, pa za sve prilike, majke. Matori. Odakle ti to reciš? Tamo kad ogladniš, malo čelabrcneš. Pa evo, ja sam samo prolazio i tu su same ostale. Da, znači neko se baš izuo, sinuć. Da. Brate, ja sam imao mnogo jak vikend. Imao sam mnogo jak vikend i zato sam obukao ovu kapu koja me opisuje u jednoj reči, to jest u jednoj sličici. Evo, ako vidite ovo. Da, a hoćeš da nam objasniš malo, trenutno... ukratko tvoj vikend, da čujemo šta se dešavalo, gde si bio, šta si radio? Pa ja bih voleo kad bi neko mogao da me pozove i da mi kaže šta sam radio, to bi bilo najbolje. Šalim se, imao sam ekces jedan, pukli su mi i prednja i zadnja guma desna. Znači, ja imam predlog za fudbalere. Ovaj milion, kad budu dobili, da daju da se poprave putevi u centru Beograda, pošto sam upao u rov. Da. Ničim izazvan, bukvalno iznad beton hale, tako da, eto, šalim se. Ako hoćeš, mogu u sledećem uključenju da im da pitam ljude da li bi fudbaleri možda trebali da te pare koje dobiju da daju u humanitarne svrhe ili ne? Pa ja bih voleo da porazgovaraš s ljudima o tome. Zašto? Zato što sam se ja malo sam se tome triggerovalo, malo iznerviralo me iz prostog razloga... Pa znam, gledao sam jutros, brate, sve sam pratio. Iz prostog razloga što sada ispada, brate, kao da ono, znaš, kao nije ti dovoljno što su ti napravili ono, znaš, kao neki ono uspeh i kao državu stavili na neku mapu nečega šta god mi uradili na tom svetskom prvenstvu u Kataru i tako dalje. Kao, nego aj sad, kao, sad ako ste frajeri, kao aj dajte te pa... Druže, šta je to, ono, razumeš, mislim, pusti ljude, neko je human i ne govori da je human i daje svaki dan, brate, i čuti. Pa to ti kažem. Razumeš, šta smarate ljude, možda su dali, ni ne znaš koliko su dali, sad prozivaš ljude. Kapiraš? Nismo li otešio svjetsko već, daj. Pa ne, evo, naš, ono, pa ne, najbolje, ono, aj sad, razumeš, skini ga golog, evo. Nema veze. Fičo, ako bi mogao da ispitaš ljude, eto, ja bih voleo baš da vidim šta će ti oni reći
I pa kako to mi ljudi... onako delovalo najzanimljivije ovaj, od jutros kad sam gledao, tako da možda ću, mislim o tome ću sigurno da, popričati da. S ljudima. Što se tiče temperature, neko sunce ovaj, sija, ali mogu ti reći da je ono, kako se kaže, zubato sunce. Oko 2 stepene trenutno sad ovde, maksimalno će biti 13, tako nešto, nemam pojma, ali sve u svemu, prijatno jesenje vreme, što bi rekli Irena. Prijatno, prijatno, prijatno jesenje vreme. A ako hoće da ti spava, hoće zaponeti, a? Može, može, spakuj, spakuj. Da, da, obavezim, stopu su, baš su dobre. Može, a? Maturi, vidi. Vataj, brate, vataj! E, staj tako. Spakuj, to Vlada Biceps, e, pozdravi ga. Tako da. Vikni Vlada, Vlada Biceps. Vlada Biba, Vlada Biceps. Normalno. Vlada Biceps i Ljuba je, nema tu što. To je to. Znaš koja je ekipa, maturi? Znaš koja je ekipa, bre? Surova, surova, surova jutarnja ekipa. Veliki pozdrav za Vladu Bicepsa, za Ljubu, za tebe. Maturi, može pitanje? Ajde, pitaj ga odmah. Žuviš na posto? E, odi. Zelen, zelen. Zelen. Ne mogu da mu uskočim, brate, glupovi, ja. Ajde, u sledećem onda, laganica, totalna. Ove, smislit ćemo još ajde, nešto. Ajde, u sledećem. Pa ti javljamo, idi zgrej se malo u kola, brate, hvala ti. Divan si čovjek, eto, ja sam dobio patike jedne jutros od osobe koja se je potpisala. D.M. D.M. Ne znamo i dalje ko je, ove, ali zaista hvala. O, ja bih volio da se javi na 011-3063-466, čisto da, ovaj... A čekaj, kako se Mirka preziva? Molim? Kako se Mirka preziva? Mirka? Ma nije mi je Mirka. Nije, a? Mirka mi je kupila neke patike, ali promašila broj. Pa isto i ona, da. Videli ste, valjda? Ali baš su nego top. Nego mnogo krivo, baš su dobre, čoveče. Baš su dobre ekstra. I original. Jeste. Ovo je dobro. Kad smo kod poklona i divnih stvari, evo dobio sam i ove cipele za svaku priliku, za neke večernje izlaske, za neka druženja, za neke nezaboravne trenutke. Ove, preporučujemo i vama da se uključite u emisiju i da i vi osvojite svašta nešto zanimljivo. Dakle, možete da odete u Hedonist Spa apartmane, malo da se opustite, da odspavate, da se brčkate, da ove, uživate onako kao pravi carevi, kao što zaslužujete. Tako je, Mr. Cleaner, ukoliko nešto želite da očistite, da, da li je to kauč, ne znam, tepih, šta god da vam treba, auto, master glas za tamnjivanje ili reparacija stakala. I naravno, imamo redukaciju bora botoksom, to je od doktora Bear Lady-a, u koji se nalazi u Media Group. Redukacija nam fali! Pa fali, fali. Imamo redukciju. Redukciju. Redukacija nam fali, a redukciju imamo. Znači, redukciju... Dobro, ovo nisam radila nikad, nisam znala šta je. Redukciju bora botoksom. Braćo moja dobra, ulepšat ćemo vas. Evo, vi kao što možete primetite, i muškarci i žene dolaze u obzir. Jednu, dve divne dame smo zapravo poslali, ja mislim, već na one hijaluronske filere i tako dalje. Izgledaju prelepo, mislim da čak i njih imamo negde spremne da vam pokažemo, ali lagano, možda ćemo malo kasnije. Ovaj, Dr. Bear & Lady, studio, salon lepote, kako god želite, ovaj, nalazi se u Visokoj ulici, pa obratite pažnju na njih. Pardon, tu su... Ništa. Master glas, reparacija stakala i zatemnjivanje, takođe možete da, ako pošaljete neki jako zanimljiv klip na naš Viber profil, na naš Viber broj, zapravo 0677-003-700, možete da osvojite i RM Fashion Look patike koji će biti vaš broj. Za razliku od ovih koje nisu moj broj. Tako je. E, evo recimo, dajte upravo si lepo pitanje. Čekaj sada, znači neki čovek slikao je svoj tiket. Ove, evo ga ovde. 7 miliona, znači uplata je bila, koliko je ovo? 1170 dinara. Dobro. Dobitak, ovaj, ne moguće. 7 miliona, da. A? Milion je oplatio, pardon. Da, da, nisam vidio tačku. Znači, 1.170.000 uplaćeno, a dobio je čovjek na kvotu 6.7.312.500. Wow. Da li ovaj čovjek treba da da ove pare u humanitarne svrhe?
Znaš, svako... E da, to se postavlja pitanje. Ja se slažem, treba budemo humani, treba da pomognemo na svaki način na koji god možemo. Treba pomoći ne samo, razumeš i onim slanjem poruka i uplatama novca i tako dalje. Treba odneti stvari koje više ne nosite u prihvatilišta, na ta mesta gdje ljudima može da znači. Ima mnogo načina na koje možete da pomognete. Znači, što se tiče ovih para i tako dalje, mislim da treba na nekom drugom nivou da se rešava. Da, zašto njega neko sad ne isproziva i ne kaže da treba da da, kao što si rekao, humanitarne svrhe. Da, tako je. E, dobro. Jo, Bože, Mirka. Ništa, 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 ništa. Dobro, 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 dobro. O, okej, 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 hvala. Htio sam još nešto kažem. Da, 0677-003-700, Viber broj na koji šaljete šta god poželite. Tako je. Šta god poželite i... Ako nam bude zanimljivo, simpatično i to, šaljemo vam RM Fashion Look, gilje i patike. Tako je, ako želite, pričate sa nama, 011-3063-466. Imamo ženu upravo jednu na vezi, tako mi kažu iz režije, i da popričamo malo s njom i onda ćemo uključiti, zapravo pustiti pregled noći da vidimo šta smo prespavali kada je zadrugo pitanje. Halo! Halo! Halo, čao, panda. Dobro jutro, ko je? Čao. Tamara Veselinović, ovdje sam. E, zvini, nešto te jako lošo, kako se zoveš? Tamara. Tamara, odakle se javljaš? Šapca. Tamara, nešto nam ovdje odzvanjaš, jesi TV utišan ili? Jesam, naravno. Dobro. Tamara Šabac. Tamara, jesi pratila sinoć utakmicu? Sam malo, pre kraj. To je i najbitniji detalj bio, tad si i trebala da pratiš. Tamara, da li fudbaleri treba da daju novac u humanitarne svrhe? Pa znate šta je, u suštini ja se slažem sa onom našom konstatacijom što ste rekli da ko hoće da da, on da, i bez toga da se javno. Tako je. To je moje mišljenje. Ne, nisam ja ovo pitao da bi sad ispalo da sam nešto ja tu kao pametujem ili da se bilo ko slaže sa mnom, nego mi je prosto nevjerovatno ono, znači nije, to je na jednom Instagram profilu gdje su izašli snimci kako ljudi slave na ulici, ono, pale baklje i to, i bukvalno treći komentar koji je ono bačena sliku je kao, e, aj sad budite face i daj. Kao, brate, ono, raduj se malo, jebemo mater. Mislim, ne znam šta ti, ne znam kako ti objasnim. Ono, evo, pre neki dan smo imali jednu fantastičnu situaciju za ovu malu Vanju. Smo prikupili lovu, poslali smo je tamo, mi smo se cimali, išli smo, snimali reportaže, slali poruke, svašta smo. Sve što smo mogli, uradili smo i kao, nismo se ni tome obradili se kao, odmah, znači, tako smo nekako narod postali veoma čudan da samo nešto kenjamo, brate. Tako je, tako je. To je prosto nevjerovatno, niko se više ni ne zajebava. Uradiš neku stvar, uradiš onako nešto, imaš neku zamisao, napraviš to, odmah te, odmah samo traže način da te neko da te pljune. Jeste, jeste. Šta smo to, kako smo to postali, nije mi jasno. Sve se okrenuo. Da. Dobro, Tamara, kako je u Šapcu, kako je vreme? Magla. Magla, svuda oko nas. Magla, hladno je. Kako ste vi proveli ovaj vikend, pošto mnogi nisu ni radili, spojili su petak, subotu, pa ste putovali možda negde? Ovaj vikend nismo. Pre tri vikenda jesmo, bili smo u Istanbulu, ovaj vikend nismo nigde. Gde ste bili? U Istanbulu. E, to je postala lokacija, destinacija broj 1 sada za putovanja. Kakav je Istanbul? Pa, iskreno, ništa posebno. Mnogo manje nego što sam očekivala. Ništa posebno. Znate što ja volim? Turski ratluk onaj. Imaju najbolji ratluk na svijetu. Donijeli smo i ratluk i ovaj paklave i sva što smo doneli. Da, pa ništa, Tamara, pozvala si u emisiju da dođeš. Dobrodošla. Može, može. Kad god hoćeš, ponesi taj rahat lokum da se malo, što se kaže, uz kaficu uradi neki nabod. Reci mi još jednu stvar. Ajde, ajde. Šta si htio ti pitao, čovječe? Prekinuo sam. Nema već. Nešto ti je misao. Nije ni važno, odlutao sam totalno. Dobro, pratiš zadrugu? Pratim zadrugu i vas pitam za druga svako večer obavezno. E, večeras obavezno. Gledaj, pregled vikenda će biti poprilično uzbudljiv. Imali smo mnogo dešavanja sada za vikend. Bila je i zadrugovizija, ove dve su se raščupale, napravile cirkus. Da, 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 to smo pratila sve, jeste, jeste. Dejan tražio razvod, čovjek se totalno oslobodio tih sprega i gluposti koje su ga, pardon, vezivale. Nisam podrignuo, samo za neke ljude koji kao nema podrigaš, pa nisam podrignuo, samo razumeš vazduh. Upatio, da. Tako je. Ostani uz nas, vrlo brzo ćemo gledati pregled noći, samo nam još reci ko ti je favorit, koga gotiviš, koga ne gotiviš. Pa iskreno, moj favorit trenutno nije u zadruzi, to je Vladimir Tomović.
Dobro. A od ovih sad, ne znam, volim Đedovića. Mislim da je panda, nego je bilo glupo da kaže. 100%. Dobro, a ti nisi bio sad u ovoj prethodnoj. Đedović znači. Jes, Đedović, može dobro. On. Pošto ih rešeta sve. Da, Đedović dosta realno to komentariše, dosta je, ovaj, kako se zove, a kaži mi što se ove nagradne igre, ovaj, što ovo ulepšavanje me zanima. Što te zanima? Ovo ulepšavanje. Spavanje? Ulepšavanje. Pa vidi, moram da ti kažem nešto. Tamarice moja dobra, mora da se desi neka specijalna stvar. Razumiješ što ću ti kažem? Znači, ne postoji, ili možemo ovako. Imamo pitanja, ja sam mrsko? Ajde, ja sam ukočen, idi ti, živ ti. Ja sam u haljinici. Ajde, ti si u haljinici. Pa što dolaziš u haljinici u jutarnju? Gle, da, sad sam i prosala. Pa šta radi? E, to je lova, čekaj. To su pare, evo se. Na šta, panda, ja mislim da je specijalna stvar biti mama troje dece. O, nemoj da me vataš na tu, e, nemoj da me vataš na to, molim. Molim te, tvoj brat, nemoj to da mi radiš. Evo. E, molim. Evo nas. Dakle, znači, biraj jedan broj od 1 do 4. 4. 4. Tu je papir sa pitanjima. Dobro. Ovaj, i ako odgovoriš tačno na jedno pitanje koje ćemo ti sada postaviti, ti možeš da dobiješ to ulepšavanje. Dobro. Dođeš iz Šapca u BG i potpuno se ulepšaš. Jel' okej? Okay? Naravno. Ajde ovo. Neće biti teško pitanje. Ajde. Dakle, pored mačaka, ko još prede? Psi. Ne, još malo, slatko. Hrčak. Nisam se čula, panda. Hoćemo da pomognemo malo? Može malo. Brown boje. Ovako kao Irena. Ovako kao ja. Mala. Pa ne znam, pored mene je moj ovaj engleski buldog koji upravo prede. Evo, gledajte pandu. Gledajte pandu. Mala. Pandica. Pandica. Mala. Malecka. Mišić. Nije dabar, nego ono i ono stavi lešnik i usta. Kako zove to? Nije verenica, nego je ono drugo. Mala. Kako si rekla, koje slovo? Nije verenica, nego je ono drugo. Na V. Veverica! To je tačan odgovor, kraljice. Čestitamo ti. Znači, usvojila si ulepšavanje. Ostani na vezi da ti uzmem podatke, pa ćete kontaktirati divni ljudi iz Dr. Bear and Lady, studija lepote, salona lepote. Zovite nas da nam kažete kako je bilo utiske. Tako je, tako je, tako je, mili moji, dobri moji. Tamarici, čao, veliki pozdrav za tebe. Idemo da gledamo šta smo prespavali, kada je zadruga u pitanju. Ostani na vezi tamo da ti ova seka uzme podatke. Hvala ti na ovom predivnom uključenju. Zovite i vi 011-306-3466. Gledamo pregled noći. Let's go, man. Ajde. Pregled noći. Pregled noći. 23.20. Denis priča o svojim seksualnim iskustvima. Reci mi, koji je tvoj fetiš? Ja onako nemam... Nikakav fetiš. Samo voli dobro zbog. Ali volim da sve pokušam, znaš. Šta si probala sve u životu? Šta nisam. Jer kakvi je nekaj nekoliko? Stani malo. Pitaj me kakvi je. Znaš šta nisam? Ma nije da volim ja u Kruševac. Da te poznam sa lepim momcima. Da, hoću ozbiljno. Šta si radila? Jel dobro drugara za nju? Nešto što je najekstremnije. Ne znam šta je za vas ekstremno. Kaži šta pa ti kažem ja da li sam radila ili ne. Pa nije ekstremno skakanje na k***u, to je ekstremno, to je poželjno. Šta se rada ekstremno? Šta se najviše ložilo tu? Da ti nekad neka ženska sušila, na primjer, po faci. Stani malo, što je ja... Krle, da si prosti. Pa to je sasvim obično. Pokušala sam dosta stvari, ali ovo mi nije, znaš, da si ti neko u Kenija, to nije, to ne mogu. Tu ti si desilo? Ne, znaš šta je bilo, niko je to tražio. Niko je to tražio. Da mu se tike. Kad sam bila ja u Londonu... Dobro, i? Kad sam bila ja u Londonu, pretplatio se na moj OnlyFans. I kazao, možeš ti
da dođeš do mene, da mi se okenjaš. To nije... Kazao je, to nije ništa strašno. 23.49. Zola komentariše Miljanin sukob sa Tarom. Dvije žene jedna drugu drže za kosu. Šta šti, ja prišao druže, ne znam šta da uradim. U toj situaciji pa vidio ako sam izbeđenje... Ako uđeš ovu, ne možeš više kova, ako uđeš ovu. Obezbeđenje, druže, ne mogu, jedva su momci uspjeli. Onda tamo u sobi ne znam ni šta se desilo, onda sam posle išao u sobu s njom, a joj. Posle opet bilo nešto, ja izašu... da opet u sobi tamo. A da, ja onda izašao iz... Kad smo se vratili za drugu vizu i tamo kod drugog vrata, ona tamo sjedi i čeka, oće, vam, oće. Ona leko, oće pije. Onda smije, ma kako? Joj. Ma ne mogu o tom pričati jer da. Non stop sam opterećen s tim i pričam o tom i zato sam izašao malo da se sprdamo, da se 19 minuta posle ponoći. Dalila priča o Dejanu. Jel ovde se prosperira na moj račun? Evo ja te sad puštam da prosperiraš ovdje. Znaju svi kako se prosperira. I zašto sam ja zaslužna? Ja sam bila zaslužna za svih tih 5 godina i za borbu i za sve i borila se da ostvarimo sve, da ne ni u jednom trenutku ne bude ovaj, kako se zove, da mu ništa ne fali u životu. Svih 5 godina. Kad sam došla ovdje, kad sam se zaljubila, rekla da sam se zaljubila, da sam zavolila drugog čovjeka, šta sam ja sad ispala loša jer sam bila iskrena? A ti dalje prosperiraš ovdje i opet na račun mene. Evo, ja ću te pustiti da prosperiraš i uživaj u novcu i sutra i da pobjediš, uživaj u tih 50.000. Ali ti znaš da je to na konto mene. Kraj. 1:22. Lorna komentariše svoj odnos sa Saletom. Dobro, njemu odgovara to. Pa i meni odgovara puno toga kod njega. Pa da ti ode i u prodavnicu ti kupi da ovo da ono normalno. To obostrana je korist. Pa ali nije korist, to je ugodno s korisnim. Mislim kao... To će da kaže vrede ga vali sa... Kužiš, nije to korist. Zaljubila sam. Sada... Pa nisam se zaljubila, ali kužiš sad ispada ko da nema ništa drugo. To ima vezi da jesi, šta krijete koji... Šta ali nisam... Dobro, okej, okay, onda... Na emocija čuješ nema. To je sreće, to je lijepo nešto što se dešava. Vidi, meni je lijepo s njim. Družimo se, zajebavamo se, prijateljimo. Da se zajebava sa nekim i da joj ne bude dosadno. Pričali smo jučer do ne znam ja kad. Zajebancu to. A kada će tebe ženiti? Lok svir meni će doći na roštri, dobar. Kada izađemo svi. Da, nije on ljubomoran, nije ona. Relax, sve. Da. Radi ko šta hoće, kad im dođe se ljube se, kad im ne dođe, ne dođe. I najbolje. To je veza principu, bez obaveza. U principu nema tu nikakve velike razlike između ovog odnosa, između veze, samo što bi, recimo smo u vezi, s tim bi još dobili ljubomoru, suze, svađe, pravdanja, obavezu, još milion takvih stvari. Evo, to ja tako gledam. Da, baš meni sad treba tu da se ja živciram jer on nekog poljubio, zagrlio i on meni da sjedne na kičmu, e zašto si ti sjedila s ovim, zašto si pogledala ovog, za... E, ne pa da mi napravo. Baš je tužna bila kad te Zvjerka otiš, ja ne znam kako si ti to preživala. Jeste bila tužna, ja sam bila sa njom to. 3:07. Tara je na intervju. Je ti se obratila posle? Jeste, vređala me danas opet. U nekom trenutku ona i Zola su prespavalice, on i dalje spava. Prespavali su ceo dan. I u nekom trenutku ja sam u spavajućoj sobi, baš između naših kreveta, je bio jedan jastuk njihov, ne znam da li Zolin, da li Miljanin, je bio na podu. I sad, ko zna koliko to dugo tu stajalo, ja sam to podigla. Kad su se oni probudili, sedeli su u pušioni. Ja sam rekla, Zola, da znaš, jastuk je, da li tvoj, da li Miljanin, pa između kreveta, da prljave, da ne misliš da sam ja bacila, da staviš pod glavu. Ona na to rekla, mrš, kur, narkomanska, uličarko, raspala, ja ću tebi. Ovo i ono, ja sam joj na to rekao, možeš samo da razgovaraš s mojim advokatom, apsolutno se neću raspravljati s tobom. Zola pokušao da smiri strast, ja sam izašla iz pušiona i to je to. I ceo dan išla po kući, pričala kako je sve živo boli, nema šta da je boli. Ako nekog nešto boli, to sam ja. Imam hematom, imam modrice po celim rukama, po celim nogama. Ukočar mi je, imam, kako lekar mi je rekao da je to spazam. Imam spazam... Splazma. Splazma. Imam spazam vrata, ramena, kičme, sve do trtična kosti, tako da ako se neko raspada, to sam ja. Tako da ne znam više šta bih rekla na tu temu. Nek se leči. I nadam se da će ovog puta otići u ludnicu. Pošto pričala sam i sa Matorom i sa Đedovićem i sa nekim ljudima koji su podneli krivične prijave protiv nje, fali još jedna, dve za tamo gdje je mjesto, tako da nadam se puti po tvigu mene. 4:26. Janjuš i Denis pričaju o svom odnosu. Više me interesuje Denis, iskreno.
i ta neka priča, ja i ona. Ovo ostalo me stvarno ne interesuje. Hvala tebe gleda. Da. I, i on je najbolji momak ovde. Vidi, da. Jedini mi ponudio svoje pare kad mi Sandi nije dao, kad je nestao budžet za mene. Yes, dao dao mi je 2000, tako da... Pa, toliko ni Maj nije dao. Da. Njoj dođe još. Da. Tako ne, da mi duksa. Stvarno je pravi džentlmen. Jeste, eto, i ona mi je najbitnija. A ti se sviđa ovako on fizički? Pa lep je, naravno. Pa dobro, zavoliš i kamen. Dugo ste zajedno, pa jeste. Ti si njoj sad lep. 4 sata, 41 minut. Došlo je do rasprave između Deniz i Dina. Reku si da nek ti pušim ajde. Sad ću dođem, Deniz. Izvadi Daj, reši, Mateja. Ajde, izvadi Reši ovo, Mateja. Izdarević, izvadi Nema kazice. Sad si kazao da ti ga pušim, evo. Evo da ti ga spušim, tako ko si htio. Ajde, iz... Koliko je dosadna majko sveta, čim došla... A zato sam ja dosadna? Ma nek ne priča da mu popuši kad ga neće da daje da ga popuši. Ajde da ti popuši. Ajde, dok ne izvadiš neću da prestanem. Ajde, kad mi budeš kazao da ti popuši ajde, izbaci ga onda, Pizdarević. Hoćeš Pizdarević ili nećeš ajde, da ti popušim? Hoćeš da ti po... Ko smrdi? Tebi smrdi od cipele već od prvog dana. Zasmrdio si cijelu spavačku sobu od svoje kiseli cipela i sad ti pričaš. Daj, izvadi, izvadi Izvadi svoj smoki da ti ga popušim pincetom. 5 sati i 11 minuta. U toku je Mićina igra istine. Pa evo, rekao sam za njega, prvi došao. Kaži klip kad su te napredali. Što da kažem? Evo usrao sam se i te pitanja i ne znam koga. A šta se meni skađaš koji je mi dobre? Kažem. Pa šta ti? Prvom njemu sam rekao, evo jedi se. Evo uzmi na jedi. Šta da jedem gobla? Ja ti kada ti si prvi meni došao iza leđa. Ja sam rekao, daj mi šta hoćeš. Ne. Ti ne znaš šta čekaj. Ide ruka odavde, ruka odavde. Ja čekam. Daš mi, uzem, izađem. Jesi zabao ruku u košaru? Jesi zabao ruku u košaru? Daj me u oči. Jesi zabao ruku u košaru? Sam te lovio za ruku i rekao, ne radi to, dijelimo pravedno svakom po jedan. Jel jesi ili nisi? A ja ću ti dokazat, tu će ti izaći na ekran pred svima. Jel jesi ili nisi? Jel jesi ili nisi? Ti nisi. A ja ti se kunem u cijelu svoju familiju. Da si mi došao iza leđa. Pa da jesam, šta onda? Nemoj govorit da lažem. Nemoj mene predstavljati lažovom. To ti je zadnji put da se da si mene nazvao. To ti je zadnji put da si mene nazvao lažovom. Ajde sad ti učinjeti njega gure sad. Ti nemoj. Pa da jesam šta? Ti nemoj mene zvat lažovom. Jer ja sam za puno velike stvari istinu govorio u životu. Ja te tu hvalim. Nemoj mene. Nemoj ti mene hvalit. Nemoj ti mene hvalit. Ne treba meni hvale od takvih. Ajde, čao. Nemoj ti mene hvalit. Pregled noći. Pregled noći. Dobro jutro, dobro jutro, dobro jutro, dobri ljudi, dobrodošli. Red televizija, razvlačenje, Irena i Panda u studiju. Irena, Instagram model. Tako je, ukočila se. U svim situacijama. Irenu će posle samo izniti ovako iz studija, staviti na neke stepenice, slikati za Instagram i posle kao to. Aj, čao. Ako me nema sutra, to je zato što sam se ukočila i ne mogu da se pomerim, bukvalno. E, gledaj ovo. Imamo neku haiku poeziju smo dobili ovde od naše drage Mirke. Molim? Čekaj da vidim nešto, ne znam kako. Aha, ovako. Šta da radim? Šta? Ne razumijem, šta da radim? Aha, to. Ne puštim ništa, okej. Okay. Dobro. Mirkić je napisala neku haiku poeziju koju ćemo sada pročitati brzinski. Samo da vam kažem da sve ovo još mnogo toga gledate večeras u emisiji Pitam za druga. Ovo je pregled sinoćnih dešavanja. Maja je bila u studiju, tamo ih nešto ono, znači, razumeš, rezala. Ali da. Ceo vikend u nekim celinama i najbitniji detalji koje ste možda prepustili gledat ćete večeras od 8 do 11, tako da pratite Red TV. Još jedna stvar mi je postala zanimljiva, to moram da kažem, to da ne bih zaboravio. Prosto mi je neverovatno Dobro. Koliko su,
koliko je zadruga moćan projekat, koliko je jaka, koliko je to sve nevjerovatno da neke stvari koje smo počeli mi da radimo, kao u Pitam za druga, dobro, tipa odlasci kod porodica i tako dalje i ne znam, tako te neke stvari, čak i naši i gosti koji su nam dolazili, dobro, su sada, sada ih zovu i razvlače i po nekim drugim televizijama i po nekim portalima koji snimaju priloge te vrste za YouTube. I sve se pretvorilo za drugo što je stvarno... Odlično, to znači da vredimo, da smo tako dobri je i da nas gledaju. Odlična, odlična vest kada je zadruga u pitanju, a onako malo lošija vest za sve te druge ljude, jer kao, čime biste se vi bavili onda? Kao, smislite to nešto novo, da, istina. E ovako, pjesma kaže ovako. Slušamo. Jedno jutro rano, ustadoh lagano, kafu burek furam i tablete guram. Za pritisak jedne, aritmiju druge, ko će da me spasi ove moje tuge? Ma sve u tri lepe, u kantu za smeće, niko više Mirku zajebavat neće. Upalim TV, vesti čemer beda, kad na red kanalu skakuće moj meda. Jao. Kakvo zadovoljstvo, moj osmeh i sreća, nek sam sve drugo bacila put smeća. Postali smo drugari i to oni pravi, Mirka, Zoki, Panda, zajebana banda. Kaže da me prosi, e blesavo moje, roditi te mogu, tako stvari stoje. I ne prođe mnogo ko je mislit mogo, u kuću mog grada pojavi se panda. Još uvek uz brci neverica traje, da li istina beše, priviđanje šta je. Od vriske i sreće, grljenja i svega, Mirku voli panda, ona voli njega. Idemo, bre! To je to, Mirkić, pa bravo. Pa ja sam se istopila, pa bravo za Mirku. Nisam znala da je Mirka tako dobra. Ja sam vidiš kakva si inspiracija. Ne, ja sam njoj napisao pesmu, pa je ona meni napisala pesmu. Da, znam kad si otišao. Da, tako da poslaću ti Mirka pesmu, ne brini se ništa. To je to. Dobro. Presatka, stvarno. 011-306-3466. Halo, ko je? Dobro jutro. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Ovde Dragica iz Kule. Veliki pozdrav, Dragice. Veliki pozdrav za Kulu. Hvala, poštovanje i vama. Kako je u Kuli ovoga jutra? Super je, dobro je. Kad gledamo zadrugu, mi smo zadovoljni. Najbolja zadruga koja vodi emisiju. Jel tako? Da pozdravim Milana. Da pozdravim ovu Dušicu, to su najbolji voditelji. I da. Pantu, da ne zaboravim, Panda je dobar čovek. Sve Pande su dobre. Ovo su najbolji voditelji, Panda je dobar čovek. Panda je duša od čoveka, duša voli da se našali, voli sve. Znate ono kad kažu dobar čovek, kao to znači u fazonu te budala, znaš ono kao? Ne, on je stvarno jako dobar i voditeljke su nam jako dobre. Jesu. Da znate da jesu, drago mi je da pratite. Da. Nadam se da ćete večeras gledati da obradimo sve te teme zajedno u emisiji Pitam za druga. Samo da vas nešto pitam. Ajde. Da li gospodin Milan radi još ono što je radio u Happy kod nas na televiziji? Milan sa Dušicom je bio, zajedno su radili. Sad sam ga videla na televizor je bio. Koji Milan? Milošević? Vajda on je onako visok, krupan. Milan Krupin. Radio je u Happy, je radio sa ovom, puno njih znam Dušicu. Ja sam to uvek, i sad i zadrugu gledam redovno vas. Pa ja ne znam. Milan Milošević je, jedino, što se tiče, da zadruga. Jedino Milan Milošević, gospođo, što se tiče da. Da, jesu on, da. Pa radi, naravno da radi. Puno ga pozdravite, to je stvarno divan čovjek. Imam jednu primedbu za Danilu. Za Dalilu? Da. Ajde da čujemo brzinski. Danila je stvarno jako bezobrazna, voli da iskorišćava, a i kad iskoristi ljude, onda je posle šutne ga, ne treba joj. Meni je žao Dejana. Dejan je divan dečko. Da. Dobro, Dejan se polako oporavlja cele situacije. Neće. I samo neka bude napred. I treba da se i on zaljubi. A kako komentarišete ovo druženje sa Sandrom? To ćemo, večeras ćemo to pričati. Ne morate sada, ostavite nešto za večeras. Mi je dobar, svi su dobri. Da, ostavite nešto za večeras, pa nazovite večeras. Hvala vam, divni ste. Volimo vas i uživajte, naravno, uz razvlačenje i dalje. Pijte kafu i to.
Znaš, da ne pravimo sada i od ovoga kapira što ću ti kažem, pitan za druga i tako dalje. Dobro, ajde, malo smo provukli čisto da čujemo, s obzirom da smo imali pregled noći. Irena, aktuelne stvari koje su se dešavale tokom ovog vikenda i u danima iza nas... Da, ja sam ih ispratila. Kažem ti, bila sam kući, tako da sam mnogi ove vesti ispratila što se dešavalo i to. Da. Slušaj, znači ne samo kod nas, nego i u svetu dešavaju se neke stvari i sada za nekoga neko će reći dobro, neko će reći loše, se ćemo vidjeti. Molim te, uđi u prvu vest, lagano kreni da je čitaš. Da, kaže, u borbi protiv četvrtog korona talasa u Austriji danas važi karantin za nevakcinisane osobe. Mere su neophodne da bi se sprečio kolaps medicinske zaštite, navodi se u odluci. Znači, od danas karantin za sve one koji nisu vakcinisani. Dakle, postavimo neka pitanja totalno glupa, kao šta ako sad hoće nevakcinisani dođe da se vakciniš? Znaš, pa kao da može da izađe iz kuće, ali ne može. Pa verovatno u tom slučaju jedino može, pretpostavljam. Neverovatna stvar se desila, totalna neka polarizacija. Znači, to je ono što smo pričali i sa, to bukvalno može bude povezano i sa onim za fudbalere, sa onim nekim pitanjem dana, ajde tako neka bude. Da li je moguće, znači sada je, znači uopšte nije problem više virus, nego je sada situacija došla do tog momenta kao da se mi međusobno, razumeš, imaš sada vakcinisani, nevakcinisani, kao ovaj koji je vakcinisan, on je ovca, kao ti si idiot, ovaj koji je nevakcinisan je kao primitivac i kao mi se sad kao... Jedni drugi je, da, hejtuju, svađaju, znam, primetila sam da se to dešava i ta neka podela. Znaš šta ljudi, znaš šta ih buni, pogotovo na Twitteru, kao gde je ta sloboda da ja mogu da biram, ako u stvari ne mogu ništa, razumeš? Pa nije to, nego je sada bila varijanta zašto si, dobro, da, ima, gde je ta sloboda da ja mogu da biram i ostalo. Ali, između ostalog, ali smo došli do momenta gde kao, ajde da se vakcinišemo, da bude bolje, da može, da ovo, da ono, da se ide. Pa smo se onda kao, ajde sad, vakcinisali smo se, onda opet ne može pola stvari. Pa kao, što se, koji je moj vakcinisar, razumeš? I onda su sad kao, ajde da napravimo da budu ovi krivi što... Da, jer sad kao možeš sa dve vakcine ovo, sa tri možeš ovo, nevakcinisani u karantin. Znaš, vidim da je dosta počelo, da su dosta ljudi počeli se svađaju oko toga, jer kao... Wow! Wow. Nekad još malo. Vidi kako vidi nas dvoje. Stvarno kao da prosimo. Jest, to je izgleda ovo. Vidi ovo, papuče tu. Papiri ovdje. Ovako je okej, vidi, ovako je okej. Mi smo u stvari ovo smeće htjeli da prikrijemo papir onaj tamo. Ovo je bila fora, ljudi, da bi mi prekrili. Uglavnom, ne znam da li ste za ili niste, znači Sebastian Kurz je zapalio, zapalinski, čao, domiženja, prijatno, i došao je taj neki novi kancelar koji je odmah bacio, brate, Žišku i rekao šta kojeg moj ovo ono, znači sad vakcinisani... Svi ćete svi ili ništa. Vakcinisani mogu da rade šta hoće, nevakcinisani, ko se niste vakcinisani. Tako da to je to. Mislim, Austrija je postala prva država u Evropi koja je odobrila ovako stroge mere. Da. Tako da vidjet ćemo šta će se dešavati povodom toga, ispratit ćemo ovih dana. Da. Da li će to doneti... Da li će to doneti... Da li će to doneti neki boljitak i to vidjet ćemo, ali eto. Da. Ostaje nam da čekamo da vidimo šta će biti. Eto, zovite nas kao što smo i rekli da prokomentarišemo i ovo za utakmicu, pa da vidimo šta vi mislite. Znam, mi se ne sviđa mi se, razumeš? Ne sviđa mi se, ne sviđa mi se. Ne sviđa mi se što se tako delimo, razumeš? Ne sviđa mi se što je sada, razumeš, došlo do toga da jedni drugi ovo ono, znaš. Ali što, vidi, vakciniši se. Ni meni, ali znaš koliko čujem ljudi kao u fazonu, neko društvo je vakcinisan, neko nije, onda sad u 8 sati svi idu kući jer se solidarišu, jel tako? Onda je bila ona podela da se napravi kao da jedan dan izlaze nevakcinisani, jedan dan samo vakcinisani. Ma ne, što je realno. Tako da, eto, ja se sve nadam da će ovo uskoro prestati, ali je pitanje. Rekao jedan veliki pesnik. Nada posljednja umire. Jedan veliki pesnik 21. veka. Šta je rekao? Život u znaku podele, techno house, diesel, rap, pirana puna, reka, riba, ribi, grize, rap. Wow. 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 Ovo moram negdje da zapišem. Wow. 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 Edo.
Ništa, dobro. Okej, materi, hvala. Dobijam neke fotke. Dobra. Predivne, Huso, Hule, hvala ti, Batice. Do smo ti i ja. Evo, vidiš, kar, pauzirano. Znači, čovjek nas je screenshotovo ovdje. Izgledamo stvarno, znači, ko greote neke dane sednemo ovdje. Irena, molim te, ustani, nema ovo više smisla. Evo. Ajde, prebaci se na svoje mjesto. Čekaj. Konačno, dobro. Tako. Opa, evo. 011-306-3466. Vakcinisani, ljudi, nemojte, gledajte, vakcinišite se, otko znam, šta vam, kad nemoj, radite što ćete, bolim baš ovo. Stvar izbora, još uvijek imamo tog izbora, pa kako mislite da treba, tako samo i radite. Samo jedan. Koji mnogi? Lažete, nije tačno. Neću, zato što lažu me nešto iz režije. Jel, pa ja ne čujem što ti pričaju pa zbog toga. Lažu me nešto iz režije, ne, moramo sačekati. Nećemo, moramo samo da ovo odradimo sa što smo krenuli. Dakle, nevjerovatna stvar desila se tokom ovog vikenda koju ja moram da vam sada znači, prezentujem. Braću moja, počne, znači, mi živimo u nekom, u nekoj divljini, u nekom divljem... U filmu, mi živimo u filmu. Ma ovo je sve postalo totalno ludilo. Slušaj, Hollywood plače za nama. Tako je, tako je. To je sigurno. Za nekim ovim se, znači, prošle godine je Kristijan bio u Zadruzi, šta je sve ispričao. Ovi producenti tek snimaju film, tek pišu scenarije, tek ono razrađuju u glavi šta je ono pokušavaju da obavi u svoj mozak oko toga što da je ispričao. Da obrade prvo to da vide o čemu se radi. I nećete ovo, ako niste ispratili, oduševit ćete se kad budete čuli sljedeću vest. Samo da uključimo nekoga na 011-3063-466. Halo. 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 Dobro jutro. Dobro jutro, Ana ovde. Ćao, Ana. Pa eto, javljam se... U stvari i nisam imala nameru, međutim moram da prokomentarišem jedno javljanje Pandino sa Banjice. Ostalo mi je u glavi, ali kao nešto prelepo i kao jedna divna poruka. Možda se Pandi nije ni učinilo to tako u prvom momentu ili inače. Panda ima intervju sa jednom bakom koja je sedela na kartonskoj kutiji i na trotoaru predavala stvari. A, sećam se. Ona je imala crveni šešir i imala je karmin i bila je jako raspoložena. Tako je. Ja često tu prolazim, popričam s njom i onda pomislim, Bože, koliko ima ljudi koji imaju i materijalna sredstva i nekretnine i pokretnine i nesrećni su. I onda gledam jednu staru baku koja je raspoložena, nasmejana, doterana. To je tako jedna dobra poruka, ja mislim. Koja živi živo, tako je. Jel da? Meni se učinilo to toliko lepo. Uopšte taj razgovor Pandin s njom i divna poruka za ljude. Jeste, ali eto, to je to. Da, sjećam se tačno na koga mislite i kada je to bilo. Popričali smo lepo, ja sam posle, kada smo ugasili kameru, vratio sam se do te gospođe nešto da uradim. Samo to je taj moment i tu imamo istu onu situaciju kao što smo gledali, od početka pričali, ne znam jeste gledali. Mislim, kao, znaš, ne možemo mi da rešimo sve ovo zemaljske probleme i ne treba da se trudimo da rešavamo sve ovo zemaljske probleme. Treba da uradi svako spram svojih mogućnosti šta za koga može, da li za nekoga komu je u nekoj neposrednoj blizini, za neku osobu koja mu je draga, član porodice ili ostalo, ili za nekoga za eto tako komu bude prosto jednostavno simpatičan na ulici ili s čim se nekim bolom osjeti i tako ne, dalje. Ne, mi se učinilo da je Ana htjela da kaže da s obzirom na njen način života da je ona jako srećna i zadovoljna. Ta baka je imala jednu priču, znači ona je normalno pričala s nama ovo ono i onda je spomenula da ima i jedan otežavajući moment i tešku životnu priču koju je ona tu samo onako provukla, ali je opet ostala vedrog duha. Znam tačno na šta misli divna dama koja se javila. Hvala, to je lepa priča, divno, zaista. Da vam kažem, čovjek ne može da pomogne stotinama ljudi ili ne znam nija, ali dovoljno je da imate nekog kome možete pomoći. E onda pomozite njemu. Ja uvijek to tako gledam. Ako mogu, zašto da ne? Onda to što smo govorili, masa ljudi ima igračaka, starih stvari,
To nisu stvari koje su izabane. Stvarno treba to odneti na pravo mesto. Jeste, to smo mi rekli, da, jutro. A da, ima, to je neka saosećajnost. To je to. Hvala ti, kraljice moja divna. Imaš neodoljivo poznat glas kao jedna vojčanka. Pozdravljamo te. Ljubimo vas, čao. Ćao, čao. E, tako, dobijamo pozdrave sa raznoraznih strana. Vidite kako je. A vidi kako je sada. Evo, Irena, sad ćeš pogledati ovu fotografiju pa mi reci gde je ovo. Ajde. Ajde. Gde je ovo, Irena? Pa ne znam, ovo je neko more negde. Sad možda i... Gde? Crna Gora? Crna Gora, a, tako jeste. Je, bar. Pozdrav iz bara, kaže Vjera, veliki pozdrav za Vjeru. Pozdrav Cetković za Crnu ili Goru. Četković, ne znam šta je. Koju obožavam. Stvarno, obožavaš Crnu Goru, jeli? Da, pa volim da idem tamo. Pa baš mislim, to su naši ljudi, ono, pričaš isto srpski. Tako, tako da, ja volim lepo Zemun. Je da se osjećaš kao kod kuće. Ja volim Zemun, ja kad idem na more, volim da odem negdje gdje se baš ne osjećam kao kod kuće i da neću čuti naš jezik. I gde ću da se totalno izolujem. Što se tiče Zemuna, Zemun uvek volim, jer se tamo održala i odigrala jedna filmska jurnjava, Zemun Polje. Zapravo, čovek je vozio automobil marke BMW, ili ti beogradsko mangupsko vozilo, što će na klipu i snimku koju ćemo pustiti moći da se vidi. Policija je želela njega da zaustavi, jer je on tu valjda vozio nešto prebrzo i ostalo. Čovjek je, naravno, znači, mislim, normalno, kao i svaki vozač BMW-a iz Zemun Polja, nastavio da ga lomi i da beži. A nije on slučajno, umjesto kočnice gas? Ne, nisam ja bežao. Ja sam žurio sam. Žurio sam? Žurio sam. Dakle, snimak nevjerovatan. Znači, mnogo stvari u ovom snimku je totalno nerealno. Ajde da pogledamo, pa da onda da se vratimo i da prokomentariš. Molim. Znači, aj pauza sad. To je ovo, danas imam neki osjećaj, neku potrebu da nešto samo, znači, njamke o tome šta se desilo sa ovim društvom danas. Burazir. Čovjek vozi BMW-a, jure ga dva džipa, razumeš? Puca se. Pucaju. I deca stoje pored i snimaju. Ste bre normalni bre, brate, ono, kapiraš, brate, beži! A znaš šta je fora? Videla sam komentare ispod. Ljudi su mislili da snimaju neki film ili neku scenu. Znaš kao, nisu bili kao u fazonu da se to realno dešava, nego kao nešto se snima očigledno, jer je prosto bilo nemoguće vidjeti ovakvu scenu koja je hollywoodska. To, ja ne mogu da skapiram čak i da ako ti je nere, opet, brate, ti ne znaš da li je realno ili nije realno. Puca se, brate. To je to. Oj, znači, dok se šta god da krene se dešava, prva stvar koja ti je mahinalno, koju uradiš jeste, hvataš se za telefon, snimaš i to moraš da objaviš negde na društvenim mrežama, jer, jeli, aj, što ti ne bi bio taj koji će da izbaci taj snimak da ti prvi, budeš... Prvi, tako je. Ja ne znam. Znači, policija kaže da je zaustavila izvesnog gospodina D.J. koji je imao, ne znam, tipa 27 godine ili tako nešto. Da. Od ranije poznat policiji ima, ne znam, 60 krivičnih prijava. Dosije onako poprilično debeo i sve ostalo što ide u 100. Ugrozio je tamo život policajcima i ostalo. Oni će nešto sada protiv njega da dignu ove neke silne optužbe, optužnice i ostalo. Kažu da je oštetio neke automobile koji su bili parkirani itd. itd. Ima jedna fotka. Da, i to se sve desilo pola četiri popodne. Da, da. Našto, upravo to, znači, i sad kao, brate, beži odatle, evo šta ti je, ono, si bre normalan. Ima jedna fotka kako je, u stvari, izgledao taj BMW i, ovo, možemo da prebacimo slobodno, da vidite čoveka kako leži, evo viš, znači, na kraju, da li se kriminal isplati, sami procenite. BMW, inače, je dobar, da, zaista. Da, da, super je ovaj. Tako je. Bukvalno ovo možda izgleda kao neki promo materijal za Južni vetar. Bukvalno, da. To su čak i bili komentari ispod ovog klipa kao vi ga li gledao Južni vetar pa se upalio. Razumeš, misli da je ovaj, kao za Maraš i Baća. Baća i ostala ekipa.
srpski GTA, pa ne znam, ovo ono. Da, kažem ti, razne komentare je bilo. Čak je bilo dobro i za ovu devojčicu, kao tko dejte ovde na ulici. Tako da, ne znam, sljedeći put možda ono vidite. Pa mi ne prestajemo da iznenađujemo. Svaki dan neko novo dešavanje. Znaš, taman misliš kao gotovo, ne možemo i... Ne, ne, hvala Bogu, materijala ne pomoći. Uvijek ima. Uvijek ima, svaki dan. Znači, da kucnem u drvo, nikad nije bilo jače biti na televiziji ili raditi kao neki novinar. Da, da vidjet ćemo sutra što se desilo danas. Ajmo još jednu vest da pročitamo što se tiče ovih aktuelnih. Da, ovo je jako lepa vest. Kaže, budući lekar Mate Radulović odlučuje da za svoj 18. rođendan ne napravi žurku usred korone, ne izvede društvo u neki klub, nema tortu. Umjesto toga, on je svoje punoletstvo dočekao u institutu za transfuziju krvi sa porodicom i vršnjacima, gdje su svi zajedno dali krv. Eto, s obzirom na, na mere trenutne, on je odlučio da tako proslavi rođendan i da nekome pomogne. S obzirom na mere trenutne, došlo je 40 njegovih prijatelja. Tako, drugara i drugarica, članovi porodice, rođaci. Irena, sada se postavlja jedno krucijalno pitanje. Slušam. Da li je on, znači, pošto je igla ušla u njegovo telo, da li je on vakcinisan sada? Pa ne znam, znaš šta, svakakve vesti su bile ovdje, tako da možda si to računa kao vakcinisan. Kaže ovako, dobro, zapamtite, Matej, on je budući lekar koji već sada pleni humanošću i dobrotom, a sigurni smo da će postati ozbiljan stručnjak, divan čovjek kakav je i sada. Svaka čast, Sigurno, salju. Svaka čast. Eto, retka prilika da čuješ ovako nešto, dečko, znači svi gledaju za 18. rođendan, da mu ga daju, ono, žurka, ako me razumeš, muzika, da ide bazen. Gas, da bude ludilo, da bude cirkus, da bude to. I evo, momak objasnio neke stvari. Pitaju nas iz režije ljudi šta smo mi radili za 18. rođendan, ja apsolutno ništa, Irena, ti? Pa ja proslavila nakon kafiću sa društvom, ništa special. Ništa special? Pa ništa, bolje, lepši ništa mi je bio rođendan fazon 25. i 6. nego taj 18. Ništa ono, šator, zlatni lančići, ništa, babe, tetke. Ništa, lavovi to. Ne, ništa, ništa, ništa. Što lažiš? Ne, stvarno je bio skroman 18. Ipak bolje sam proslavila 28. nego 18. Kako si proslavila? E pa dva dana sam ga slavila. Nemoj da pričaš. Pa da, pa je vikend, valjda subota, ja onda i petak, i subotu, i u nedelju, tako da svuda sam bila pomalo, bila neka mala žurkica. Tad nisam radila ovde, pa zato te nisam zvala, ali nadam se da ćemo sljedeće godine proslaviti zajedno. Kada ti je rođena? 25. april. Kad je Mirka? Mirka i ja smo rođeni istog dana. Što ću baš čudno nešto, ja mislim da si ti radila ovde u aprilu. Jesam, ali u WhatsAppu nisam radila o razlačenju. Ne, ne, baš mislim da si bila ovde. Ili jesam, a? Da sam bila ovde. Ako jesam, onda izvini, tek smo se bili upoznali. Pa ne zovem ljude koje ne znam. Dobro, dobro, ja sam tako, tek smo se bili upoznali pa smo te pozvali u emisiju kod nas, ali dobro, rođendan je... Rođendan, to se oprašta, iskupić. A ti ne voliš te žurkice, mislim, ne volim, ne volim. Gužva i to ne, volim, ne, volim, ne ide. Ne volim. E, dobro, uskoro ćete vidjeti, čuti Filipa, šaljite nam zanimljive fotke i klipove na 0677003700 preko Vibera. Slobodno, bit će prilike da mi to pogledamo i da možda potencijalno nešto i osvojite. Da. U smislu neki zanimljiv poklopić. Nešto najoriginalnije što nam budete poslali. Kaže, čovjek uvijek može da napravi pare, pare nikad ne naprave čoveka. Da li je to istina? Pa jeste, znaš kao, došlo u foru, daj čoveku moć da vidiš kako će se ponašati. Daj mu pare da vidiš da li će ostati isti. Mislim, ja sam u fazonu, mislim da se nikada ne bih promenila. Naravno, promenila bih način života. Ne, ne, ne. Promenila bih... Ti bi se prva promenila. Ne, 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 ne. Ti mi je ona ovo rekla, ja se nikada ne bih. Ne, ne, prijatelje, to nikada ne bih promenila. Ali bih promenila način života. Ako mogu da živim bolje i luksuznije, zašto da ne? Koliko se prijatelja od prošle godine, ove godine, ne znaš? Pa dobro, družim se sa svima, ali se sa nekima ne viđam toliko kao ranije. Zato što vodimo drugačiji način života. Ne znam, ja sad rani idem na spavanje, lupam ti neki prijatelji koji možda ostaju budni do kasno i tako da. Mislim, znaš, kao potpuno drugačiji način života, što je i normalno, ali se čujem. Imam drugaricu sa kojom se nisam bila fazon evo godinu dana i dogovaramo se svaki dan i nikako da se uklopimo. Ona je u Zemunu, pošto je Zemun na kraj sveta za mene. Ovo je bilo retoričko pitanje, nije bitno. Da, da. Nisi morala ovako opsežno, ne već. Ali daj ti meni pare pa ćeš videti. To, pa vidiš da bi se promenila. Evo još jedan tweet da se malo, znači naravno da
ćemo da se dičimo svim ovim stvarima divnim o kojima smo pričali. Obezbedili smo male Vanje Leko, košarkašice pobedili Hrvatsku, fudbaleri idu na svetsku Kataru, velika Srbija ponosi bravo, se. Bravo, sjajan aplauz. Tako je, treba veliki aplauz. Tako je, treba. Svaka čast, tako je, to je ta priča, to je to. Ajde da se malo radujemo, brate moj dobri. Šta smo ovdje još da, dobili ovo? Da, prvo da se radujemo, pa ćemo posle pričati o tome da li treba nešto se da u humanitarne svrhe i tako dalje. Da. Ili imaš nešto zanimljivo? Pa ima, evo, that was quite impressive. Fenomenalna igra, congrats on qualifying for the World Cup 2022 FSS Srbije. Vidi ga, naš Zet, kakav doktor. Schweinsteiger, sveže, nenaspavan ili... Anči krenula ozbiljno da kuva, malo mi se ubucio bata. A, pa tako mi se nešto pa. Čini. Čini mi se da se pretvara u pravog onog dnevna doza klasičnog srbende. To je to, to je to. Da. Pa ovdje se lepo živi, to svi dobio kažu. Dobio je u obrazima malo. Ja nikad neću zaboraviti kad su Italijani neki došli u gost ovdje kod nas i probali prvi put tursku kafu i dobili su kašičicu, razumeš, kad su pojeli tropu i sve. Niko bi bilo u fazonu, kako vi ovo pijete, razumeš, niko ih nije uputio kako se pije. Ali isto tako i kad jedu našu hranu, znam da im nije dobro. Znaš, kod mame kad uđu na ručak, pa sarma koja je ekstra kalorična, razumeš, i tu ide i meso, i sarma, i pečenje, razumeš, i onda kao na sve to i desert. Da. Tako da je za njih to nenormalno. Nenormalno, da. Ali kad se naviknu... Ja sam baš mislio da oni jedu dažderu ko ludi. Nema veze. Ove, aj ovako, hoćemo li da pogledamo... Imamo fiću, to, teo sam da vidim šta se dešava. Ajde da vidimo gdje je Filip, šta radi, kako je, da li je normalan ovog jutra i sve ostalo što ide u 108.41 je. Dobro jutro, dobri ljudi, dobro jutro Filipe, gdje si, šta radiš? Pa teško da sam normalan, ljubite, brate. Ali ne mogu da ti kažem ni da ima nešto ljudi pretjerano na ulicama. Ne znam šta je, kao da su sinoć svi slavili, brate, i danas svi boluju, što bi se reklo. Ja sam svoj odbolovao u nedjelju, tako da ja danas nekako i hodam. Čekaj. Jel može pitanje jedno? Jo, yeah. Da, teško da si normalan. Right. Od svih ljudi koji šetaju, ti kreneš da pitaš čoveka koji vozi bajs. Da, da. Ti si, pa, dečko tebe. Genij. Pa on je jedini bio sad na ulici, brate. Stani, evo ide. Evo, vidi, stvarno nema nikoga. Evo ide neki Da nije danas Tebra, neki praznik. Pa, vidi prema svetlosti, Filipe. Ceo grad. Može jedno pitanje? Može? Ne. Znaš kako mu glava izgledala? Znaš kako mu je glava izgledala? Znaš one kao minijaturne igračkice što staviš u kola pa se samo glava pomerala. A da, ono što se pomerala, znaš. Ima i životinje. Pa, može pitanje. Znaš ono, znaš kako mu je glava izgledala? Kao Ireni kad se snima za Instagram story, bet. Da, da. Samo ovako. Vrat me zaboli. Može pitanje jedno? Ne, a? Kako? Ne znam, nisam čuo, možda su me i opsovali. Kako? Ne znam da je ovdje. Ne znam da je ovdje. Može pitanje, kralju? Pa, I don't speak Serbian. Speak English? Fuck. Does the fishes have a smell? Yes, of course. Yes. Okay, yes. Thank you. Thank you. Pa šta da... Does the fishes have a smell? Može... Gospodine, može pitanje? Ja ne znam šta je ovo. Može dobro, pitanje, gospodine? Dobro, ponedeljak je Filip. Za reprezentaciju da vas pitam. Evo, brate, bukvalno sam zaplaku jer niko neće mi odgovoriti. Pogledaj. Da. Ovo, nisam... Može pitanje? Ne može. Što se... Može pitanje, materi? Nešto ti nije dan danas, izgleda. E, može pitanje, gospodine? Gospodine, može pitanje jedno za reprezentaciju je vezano? Ne. Može? Ma, super, molim vas, samo vi! Žuri. Ne, ne, da li bi fudbaleri naši trebali ovih milion koji će dobiti od države da daju u humanitarne svrhe ili ne? Pa ne. Ne? Ne. Hvala. Hvala, gospodine, vi ste odgovorili jedini. E,
Jedan odgovor, dovoljno, da ne kvarimo. To je to. To je to. Gospodine, može pitanje jedno? Snimi ovu za prezentaciju. Panda, znaš koja mu je faca bila, mater? Znaš ono... Da, da. Može da pitanje? Može da pitanje, mater? Da li bi naši futboleri trebali ovih milion koji će dobiti države da daju u humanitarne svrhe ili ne? Pa pazi, mogu da ih investiraju, ono, da odu još jače. U splavove? Ma ne, u splavove, čoveče. Pa zamisli odu tamo pobjede još par utakmica, pa to doniraju. Aha. Slažeš se. Znači ti si, aha, za dupliranje. Hvala ti, maturi. Eto. Što ga ne pitaš, što... Dva odgovore, two answers. Što on 100 evra od svoje plate ne da u humanitarne svrhe? Svakoga ko bude... Brate, vrati se! Svakoga ko bude rekao da treba da daju, reci što ti ne daš 100 evra svoje plate u humanitarne svrhe. Bravo, slažem se s tobom. E, može pitanje jedno? Mačko, može pitanje jedno? A? Znaš da su futbaleri ovi naši da bi trebalo da dobiju države milion evra, zašto su otiš? Treba da doniraju to od djeci. Jel treba? Treba. Eto. Pitaj ga za 100 evra. Treba, kaže gospodin. Pitaj ga za 100 evra. Maturi, ovo je nadrka, neki ste normalno, me ovdje iznabadaju, evo ste. E, može pitanje, gospodine? Brate, ovo mi delo je kao da me ono svi poznaju, znaš kao, gde si te, bra? Ćao, gde te, bra? Ćao, maturi, ćao. E. Pa znaju te od nekog. Brate, ovo jutro, ne znam šta je. Dobro, brate, ništa, ajde da ti rediramo, vidimo ove i da, znaš, mislim, nešto. Da, obriši suze, nemoj da plačeš, bit će to sve okej. Može pitanje, brate? Izvini, žurim. Recimo da ne žmuri, brate, možda udari u nešto. Jebate. Ja ne znam šta je ovaj. Fićo. To je to, brate. Drugi put, brate. Ne znam šta kažem, majke. Tako je, hvala ti, Filipe, pa se čujemo onda kasno. Divan si čovek. Hvala. Čarobni brko, magični. Da, a vidi, slažem se sa tobom potpuno za ovo što si rekao. Ne moraš da se slažeš samo, nije pojem da se slažeš. Ne moram, ali se slažem. Ovog puta mislim da si u pravu, mislim. Možda, razumeš, možda nisam, ali hoću ti objasniti jednu stvar. Znači, aj, nemam ja veze. Ima mnogo humanih ljudi koji pomažu mnogo. Da. I ne zna se, tu i korporacije, i ovo i ono, i uliva se lova, to je sve u redu. I fondacije, i čude se, znaš. Šta radi onda? Ne bi to, dobro. I sad kao, to je njegova premija. Tako je. Njegov život, njegov život je skup. Nije on kriv. On se za to borio. Da ima auto u koji treba sipa mnogo benzina, da ima, ne znam, brate, avion, da ima vilu ovde, da ima ovde, treba plati porez za sve te stvari, tako dalje. Sutra, da njemu, ne daj Bože, šta god nešto, se desi, svi ti ljudi koji komentarišu na Instagramu, ne bi pomogli tom liku. Me razumeš što ću ti kažem? A tako, pa ja sam rekao svoje mišljenje u vezi toga. Nemojmo stavljati nikoga u neprijatnu situaciju s takvim stvarima, razumeš? Da neko ko je heroj postaje antiheroj jer nije tobože donirao odmah ovo. Ali znaš koliko puta su isti ti futbaleri dali u humanitarne svrhe i tako dalje? Oni kad žele daće... Znaš koliko puta su neke devojke dale futbalerima? I to, na primer. Kapira? Znači, nemojmo se zajebavati, čovječ. Ajde, molim te sad. Razumeš? I onda su oni njima dali lovu. Obostrano. Kao obostrano je to bilo zadovoljstvo. Znači, to je veoma humano jedno stvar. 011-3063-466, bito da se daje, daju golovi, daje lova, daju stavovi, oprečni stavovi, mišljenja. To je bitno, to je bitno. Debata je bitna. E, kaže ovako, 011-3063-466, da čujemo ko je tu pa ćemo se spremiti da pustimo još jedan pregled noći jer smo tako u mogućnosti 10-9. Halo, halo. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Ko je? Imate pozdrav od Piroćanca. Ćao, Piroćanac. Pozdrav za tebe, kako si? Dobro sam ga, vidim da ste vi dobro nasmejani. Da. Tako. Tako je, Piroćanac, volimo da se nasmejemo od ujutru rano. A dobro, mogu da vam, ja sam i pripremio, uvek budem pripremljen malo. Ajde, šta si pripremio? Neki vic, a? Kako?
Jel neki vic u pitanju? Pa dobro, nešto smešno, mogu i vic. Ali evo nešto smešno. Prvo da vam kažem za ovo, nismo imali struju za Srbija što je pobedila. Bravo za Srbiju. Bravo. Bravo, alal vera, a nisam se nadao. Niko se nije nadao, osim ovog Nika što je odigrao za milion kladionicu. Da. Ali čudo, čuda se dešavaju. E, Panda, samo da kažem nešto što ljudi nisu znali, a i ne znaju. Ranije, moji su pričali pre, recimo, možda i 100 godina, deda je ženio svog unuka ili unuku. A mladi se nisu ni znali. Evo primjera, uzme deda unuka pantalone, i ode kod dede od unuke. I dogovaraju se i stvar je gotova, mladi se uzmu. Jeste razumeli? Da, niko to nema da te pita da li ti hoćeš ili nećeš. Ne, ko je ovaj, imali ovo... Dovoljno je pantalone da vidi kolike su, kolike je ovo mladoženja, dečko. I ima još jedan isto primjer. A šta, zašto je ovo primjer, izvinjelaki? Pa, primjer da se mladi uzimaju. Kakve to veze ima s reprezentacijom, brate? A, pa to sam završio, tačku sam trebao da stavim. To je gotova tema, ovo je druga tema sad. A što si sad ovo samo odjednom ušao u priču da su postojali nekada dogovoreni brakovi, jeli? Jeste. Evo, unuk čuva ovce gore na brdu, a deda se u kući dogovara sa prijateljem da se uzmu njihovi mezimci. Razumete? Dobro, a šta je poenta? Da sad to treba da se uvede ponovo, ili? Pa neće to da bude. Sad vidim šta rade. Sad samo pijenje i ležanje i ispanje. Ništa nema. Nema ni deca da se rađaju, nema ništa. Ne znam kakva ćemo država da postanemo za 100 godine. Hvala ti, Laki. E, još jedno. Ne znam kako da ti kažem, nema da brineš. Mislim, ja neću da brinem, svakako mi to nećemo vidjeti za 100 godina. Malo nam je, razumeš kako se zove, vek od toga kraći, osim ako ne izmisle nešto. Eno, Irena, kažu ljudi da treba pustiti jedne kratke reklame, vi ostanite tu i odmah nakon toga pustit ćemo i pregled noći za sve vas koji ste se kasnije uključili, a želite da vidite šta je to bilo u Zadruzi sinoć. Najzanimljivije, najgotivnije, najupečatljivije. Ne mrzite nigdje. Ajmo. Pregled noći. Pregled noći. 23.20. Denis priča o svojim seksualnim iskustvima. Reci mi, koji je tvoj fetiš? Ja onako nemam nikakav fetiš. Samo voli dobro zbog. Ali volim da sve pokušam, znaš. Šta si probala sve u životu? Šta nisam. Jel kakvi joj nekaj nekoliko? Stani malo. Pitaj me kakvi joj. Znaš šta nisam? Ma nije da volim ja u Kruševac. Da te poznam sa lepim momcima. Da, hoću ozbiljno. Šta si radila? Jel dobro drugara za nju? Nešto što je najekstremnije. Ne znam šta je za vas ekstremno. Kaži šta pa ti kažem ja da li sam radila ili ne. Pa nije ekstremno skakanje na k***u, to je ekstremno, to je poželjno. Šta se radi ekstremno? Šta se najviše ložilo tu? Da ti nekad neka ženska sušila, na primjer, po faci. Stani malo, htjela ja... Krla k***u, pa to je sasvim obično. Pokušala sam dosta stvari. Ali ovo mi nije, znaš, da si ti neko u Kenija, to nije, to ne mogu. To ti se desilo? Ne, znaš šta je bilo, niko je to tražio. Niko je to tražio. Da mu se ti Kenija. Kad sam bila ja u Londonu, pretplatio se na moj OnlyFans i kazao, možeš ti da dođeš do mene, da mi se okenjaš? To nije... Kazao je, to nije ništa strašno. 23.49. Zola komentariše Miljanin sukob sa Tarom. Dvije žene jedna drugu drže za kosu. Šta šti ja prišao, druže, ne znam šta da uradim. U toj situaciji pa vidio sam... Ako učeš ovu, ne možeš koliko. Obezbeđenje, druže, ne mogu. Jedva su momci uspjeli. Tamo u sobi ne znam ni šta se desilo. Sam posle išao u sobu s njom.
posle opet bilo da ja izašao. Da, opet u sobi tamo. A da, ja onda izašao iz kad smo se vratili za drugu vizu tamo kod drugog vrata, ona tamo sjedi i čeka, hoće, va. Ti ona leko hoće. Onda smije, ma kako? Jo. Pa ne mogu o tom pričati jer non stop sam opterećen s tim i pričam o tom i zato sam izašao malo da se sprdamo. 19 minuta posle ponoći. Dalila priča o Dejanu. Jel ovde se prosperira na moj račun? Evo ja te sad puštam da prosperiraš ovdje. Znaju svi kako se prosperira. I zašto sam ja zaslužna? Ja sam bila zaslužna za svih tih 5 godina i za borbu i za sve i borila se da ostvarimo sve, da ne ni u jednom trenutku ne bude ovaj, kako se zove, da mu ništa ne fali u životu. Svih 5 godina. Kad sam došla ovdje, kad sam se zaljubila, rekla da sam se zaljubila, da sam zavolila drugog čovjeka, šta sam ja sad ispala loša jer sam bila iskrena? A ti dalje prosperiraš ovdje i opet na račun mene. Evo, ja ću te pustiti da prosperiraš i uživaj u novcu i sutra i da pobjediš, uživaj u tih 50.000. Ali ti znaš da je to na konto mene. Kraj. 1 sat 22 minuta. Lorna komentariše svoj odnos sa Saletom. Dobro, njemu odgovara to. Pa i meni odgovara puno toga kod njega. Pa da ti ode i u prodavnicu ti kupi da ovo da ono normalno. To obostrana je korist. Pa ali nije korist, to je ugodno s korisnim. Mislim kao... To hoće da kaže vrede ga vali sa... Kužiš, nije to korist. Zaljubila sam. Sada... Pa nisam se zaljubila, ali kužiš sad ispada ko da nema ništa drugo. To ima vezi da jesi, šta krijete koji... Šta ali nisam... Dobro, okej, okay, onda. Na emocija čuješ nema. To je sreće, to je lijepo nešto što se dešava. Vidi, meni je lijepo s njim. Družimo se, zajebavamo se, prijateljimo. Da se zajebava sa nekim i da joj ne bude dosadno. Pričali smo jučer do ne znam ja kad. Zajebancu to. A kada će tebe ženiti? Lok svir meni će doći na roštri, dobar. Kada izađemo svi. Da, nije on ljubomoran, nije ona. Relax, sve. Da. Radi ko šta hoće, kad im dođe se ljube se, kad im ne dođe, ne dođe. I najbolje. To je veza principu, bez obaveza. U principu nema tu nikakve velike razlike između ovog odnosa, između veze, samo što bi, recimo smo u vezi, s tim bi još dobili ljubomoru, suze, svađe, pravdanja, obavezu, još milion takvih stvari. Evo, to ja tako gledam. Da, baš meni sad treba tu da se ja živciram, jer on nekog poljubio, zagrlio i on meni da sjedne na kičmu, e, zašto si ti sjedila s ovim, zašto si pogledala ovog, za... E, ne pa da mi napravo. Baš je tužna bila kad te zvjerka otiš, ja ne znam kako si ti to preživala. Jeste bila tužna, ja sam bila sa njom to. 3 sata, 7 minuta. Tara je na intervju. Je ti se obratila posle? Jeste, vređala me danas, opet. U nekom trenutku ona je izolao su prespavalica, on i dalje spava. Prespavali su ceo dan. I u nekom trenutku ja sam u spavajućoj sobi, baš između naših kreveta, je bio jedan jastuk njihov, ne znam da li Zolin, da li Miljanin, je bio na podu. I sad, ko zna koliko to dugo tu stajalo, ja sam to podigla. Kad su se oni probudili, sedeli su u pušioni. Ja sam rekla, Zola, da znaš, jastuk je, da li tvoj, da li Miljanin, pa između kreveta, da prljave, da ne misliš da sam ja bacila, da staviš pod glavu. Ona na to rekla, mrš, kur, narkomanska, uličarko, raspala, ja ću tebi. Ovo i ono, ja sam joj na to rekao, možeš samo da razgovaraš s mojim advokatom, apsolutno se neću raspravljati s tobom. Zola pokušao da smiri strast, ja sam izašla iz pušiona i to je to. I ceo dan išla po kući, pričala kako je sve živo boli, nema šta da je boli. Ako nekog nešto boli, to sam ja. Imam hematom, imam modrice po celim rukama, po celim nogama. Ukočar mi je, imam, kako lekar mi je rekao da je to spazam. Imam spazam... Splazma. Splazma. Imam spazam vrata, ramena, kičme, sve do trtična kosti, tako da ako se neko raspada, to sam ja. Tako da ne znam više šta bih rekla na tu temu. Nek se leči. I nadam se da će ovog puta otići u ludnicu. Pošto pričala sam i sa Matorom i sa Đedovićem i sa nekim ljudima koji su podneli krivične prijave protiv nje, fali još jedna, dve za tamo gdje je mjesto, tako da nadam se puti po tvigu mene. 4 sata 26 minuta. Janjoš i Denis pričaju o svom odnosu. Više me interesuje Denis, iskreno, i ta neka priča, ja i ona. Ovo ostalo me stvarno ne interesuje. Hvala tebe gleda. Da, i ovaj... I on je najbolji momak ovdje. Vidi, da. Jedini mi ponudio svoje pare kad mi Sandi nije dao, kad je nestao budžet za mene. Yes, dao mi je 2000, tako da... Pa, toliko ni maj nije dao. Da. Njoj dođe još. Da. Tako ne, da mi duksa. Stvarno je pravi džentlmen. Jeste, eto, i ona mi je najbitnija. A ti se sviđa ovako fizički? Pa lep je, naravno.
Pa dobro, zavoliš i kamen. Dugo ste zajedno, pa jeste. Ti si njoj sad lep. 4 sata, 41 minut. Došlo je do rasprave između Deniz i Dina. Reku si da nek ti puši u ajde. Sad ću dođem, Deniz. Izvadi Daj, reši, Mateja. Ajde, izvadi Reši ovo, Mateja. Izdarević, izvadi Nema kazice. Sad si kazao da ti ga pušim, evo. Evo da ti ga spušim, tako ko si htio. Ajde, izvadi Koliko je dosadna majko sveta, čim došla... A zato sam ja dosadna? Ma nek ne priča da mu popuši kad ga neće da daje da ga popuši. Ajde da ti popuši. Ajde, dok ne izvadiš neću da prestanem. Ajde, kad mi budu kazao da ti popuši ajde izbaci ga onda, Pizdarević. Hoćeš Pizdarević ili nećeš ajde, da ti popušim? Hoćeš da ti po... Ko smrdi? Tebi smrdi od cipele već od prvog dana. Zasmrdio si cijelu spavačku sobu od svoje kiseli cipela i sad ti pričaš. Daj, izvadi svoj smoki da ti ga popušim pincetom. 5 sati i 11 minuta. U toku je Mićina igra istine. Pa evo, rekao sam za njega, prvi došao! Kaži klep, kad su te napredali! Što da kažem? Evo, usrao sam se i te pitanja i ne znam koga! A šta se meni skađaš koji je biti dobre? Što da kažem? Pa šta ti je? Prvom njemu sam rekao, evo, ne jediš! Evo, uzmi, ne jediš! Šta da jedem gobla? Ti si prvi meni došao iza leđa! Ja sam rekao, daj mi šta hoćeš! Ne! Ti ne znaš šta čekaj, ide ruka odavde, ruka odavde, ja čekam, daš mi, uzem, izađem. Jesi zabao ruku u košaru? Jesi zabao ruku u košaru, jesam te lovio, daj me u oči. Jesi zabao ruku u košaru, jesam te lovio za ruku i rekao ne radi, to dijelimo pravedno, svakom po jedan. Jel jesi ili nisi? A ja ću ti dokazat, tu će ti izaći na ekran pred svima. Jel jesi ili nisi? Jel jesi ili nisi? Ti nisi. A ja ti se kunem u cijelu svoju familiju, da si mi došao iza leđa. Nemoj govori da lažem! Nemoj mene predstavljati lažovom! To ti je zadnji put da si mene nazvao! To ti je zadnji put da si mene nazvao lažovom! Ajde sad ti učinjeti njega gure sad! Ti nemoj! Pa da jesam šta! Ti nemoj mene zvat lažovom! Jer ja sam za puno velike stvari istinu govorio u životu! Ja te tu hvalim! Nemoj mene! Nemoj ti mene hvalit! Nemoj ti mene hvalit! Ajde! Ne treba meni hvale od takvih! Ajde čao! Nemoj ti mene hvalit! Pregled noći. Pregled noći. Ljudi, dobrodošli. Pitam za drugo... Obre, Bože. Dobrodošli u razvlačenje. Sa vama ovog jutra, Panda Irena. Filip nam je na ulicama Beograda. Upravo smo vidjeli pregled noći, sve ono što smo prespavali. A kao što već znate, detaljnije večeras upitam za druga od 8 do 11 sa mojim dragim kolegama. Možda i sa mojim dragim kolegom Pandom, ne znam da li si večeras. A? Večeras je jedan zanimljiv gost, ako se ne varam, tako? Ili nema gosta? Nemam pojma dušo. Sve je moguće. Gost će možda biti, možda neće, ali gledajte obavezno od 8 do 11. Eto. Znaš zašto? Počeo sam, možda sam malo, znaš, kao sad to ispada pretenciozno i ostalo, ali prestao sam totalno da razmišljam ko su gosti i da li dolaze uopšte, i to iz kog razloga. Ne pripremam se i onda ide sve spontano i tako lagano teče. Što vidim da i njima dosta prija, tako da opuštena priča. Dobijamo raznorazne pozdrave. Sada, da, ja se ugasio iz Novog Pazara i tako dalje i tako dalje. Dobro, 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 nećemo to, okej, hvala. Vreme je da se bacimo na neke stvari koje su nama privukle pažnju. Često smo na Twitteru, tamo isto, to je jedan nepresušan izvor informacija raznoraznih. Što bi rekao Ricky Gervais, jedan od likova koji su meni onako poprilično inspirativni i ljudi na koje bi neko treba možda da se ugleda u smislu kako treba se radi, kako treba se funkcioniše, kako treba se razmišlja. Kaže, Twitter ti je, kad ga neko pitao šta je Twitter, kaže, to je kao da, znaš ono kad uđeš u neki toalet na pumpi ili to ili tako negde, i onda svako uzme marker i napiše nešto na tom zidu u tom toaletu. E, Twitter je svaki taj zid.
Pa istina, ti svakog trenutka možda napišeš šta god. Evo, napišem pije mi se kafa ili sad kao, ja samo napišem Bože, kakav je on debil. I sad niko nema pojma čemu. To su one moje rečenice koje izgovaram ovde, a niko ne kapira, a ja sam rekla šta sam rekla. Svo smeće ovog sveta sabrano na jednom mestu i po koja zanimljiva informacija. Takođe, Twitter jeste i mesto na kome mi nalazimo dosta nekih zanimljivih stvari koje puštamo u emisiji. I upravo sada ćete vidjeti par nekih fotki. Zašto? Zato što dosta ljudi ima isti problem, a taj problem je da, ne znam, evo Irena koja se često fotka i ima problem, tipa pre neki dan se fotkala kako je okitila jelku. I onda su ljudi rekli, Irena, ti devojko nisi normalna, zašto kitiš jelku sada kada je, ono, nije ni pola novembra prošlo? O, nisi 50 ti... poruka mi je stigla kao, realno si ti već okitila jelku. Da, pa nisi ti grad Beograd, razumeš? Čak ni grad nije okitio jelku, ti si okitila jelku. Pa neko mora da bude prvi. Mora neko da povuče nogu. E, da poznaješ ovog momka ili da si se setila, mogla si ovom momku da pošalješ tu tvoju fotku, da ti on pomogne da ti ukloni tu jelku. Dakle, postoje ljudi koji se slikaju i shvate onda da im neki detalj kvari cijelu tu sliku, a slika je dobra i trenutak je prošao i tako dalje i tako dalje. Dosta tih ljudi ne ume da barata Photoshopom, ali postoji jedan čovjek koji zove James Friedman i on ispuni svaku vašu želju kad je Photoshop u pitanju. Vi mu pošaljete fotku i kažete, James, brate, možeš molim te da mi odradiš ovo i on odradi ovo. Evo, na primjer, ovaj momak ga je zamolio da popravi sliku jer mu zbog bele majice zubi izgledaju žuto. I onda mu je James skino majicu. Skino majicu, pa problem rešio normalno, za čas. Kapiraš? Znači, James je jedan kralj, ovo traje već godinama, on se godinama ovako dobro zeza. Pravi genije, zaista. Napravio je, eto, spojio lepo i korisno svoj talenat, kad je Photoshop u pitanju. I smislio za humor iskoristi i napravi pravo umetničko dela, kao što je sledeća fotografija. Onda šta bi meni moglo da bude umjesto jelke? Pa da ti stavi nešto šesto. Šta kaže? Can you remove the pole in front of me? Razumeš? I on je naravno stavio... Razumeš? Top. Da, on je removeo pole, ali onda ispada kao da je... Da, pao suncobran. Pao suncobran, pa pao. Jer James je, znači, totalni bukvalist. Svaka čast, divna fotka. Gledamo još jednu fotografiju. Kaže, ljudi se njemu stvarno obraćaju sa željom da dobiju vrhunske fotografije, savršene i dobre, ali čovjek jednostavno uspe da ih isprda. Kad mu pošalješ ovako nešto, onda ništa drugo ne možeš ni da očekuješ. Kaže, can you please make the cows a little closer, thanks? Kao, možeš molim ti mi približiš ove krave da ispada kao da ih držim u ruci i čovjek joj napravi odrezak. Da, vidim da je neko meso. Mesinu je stavio na tanjir, izvoli kraljice, krava ti nikad nije bila bliža. Pa da probam da mu pustim poruku. Trebala bi. Znaš, da mu pošaljem ovo sa jelkom, da mu ispričam šta kako je. Na Twitteru, ne, samo mu kažeš, James, can you remove the Christmas tree from the photo? Ajde, probat ću, majke. Ili tako nešto. Ajde, smislit ćemo nešto, poslat ćemo i vidjet ćemo da li će ti odgovoriti. Ajde, vidimo da li će mi odgovoriti, možeš. Da. Idemo dalje, gledamo narednu fotku. Kaže, znači, ljudi zapravo žele da im slika bude izmenjena i da imaju neku lepu uspomenu. Ova riba je rekla, hi, James, could you please remove the guy watering the plants in the background? Kao, možeš molim te skloniš lika koji zaliva ovo cveće. I ove biljke u pozadini, on je sklonio lika i cveće se... I znači da se cveće osušilo, logično, logično. James je veliki doktor, brate. Ovo je carski, majke mi. Stvarno fenomenalan lik, ima dosta ovakvih fotografija, ja sam ovo naletao više puta na netu, moramo mu skinemo kapu. Kažu koliko su zahtevni, ljudi mu se zaista, znači koliko su zahtevni ovi ljudi koji mu se zaista neironično obraćaju za pomoć. Bukvalno možda i jedna od zabavnijih stvari koja postoji na internetu i takođe one životinje, ne znam li ste to videli, to ćemo možda naći za sutra, kao kad bi se pomešale životinje. Aha, nisam bila, da. Riba, ptica. Kako bi to životinje ispalo? Neki James samo za životinje isto to radi. Ajde da pogledamo još jednu fotku brata Jamesa, ovo je malo duži tekst. U što piše? Ćao, James, tvoje montaže su fantastične. Da li postoji šansa da pomeriš ove pice pozadi? Šta? Ukloniš ove kutije od pica,
da budu više onako kao klasika. I onda je on stavio... Pa lepo ih je on složio, da. Da ona izgleda, vidiš, ima i onu kapicu tamo i izgleda... Ba, divno, divno. Divno, divno. Pa je to rešenje. Eto, to je to. James, svaka čast, batice. Divan se lik. We love you. Odlična fora, majke mi moje. Eto, vratite mu se, da. Dobra je priča. Idemo na još neke stvari koje su aktualne kad su društvene mreže u pitanju. Naravno, pomenut ćemo i naše drugare sa Red Portala, redportal.rs, sve što vas zanima i sve što niste znali da vas zanima, između ostalog, možda i neke od ovih vesti, upravo pronađite tamo. Također sport i sve ostalo što ide u sto. Ovo je na mrežama bilo aktuelno, da li Instagram, Twitter, Facebook, sasvim je sve jedno, ili ste nam vi slali na 0677-003-700 preko Vibera, na ovo ovde Sokoćalo, sasvim je sve jedno. Bitno je sledeće. Znači, vozači autoputa u Majamiju su imali jednu jedinstvenu priliku i pogledali najsporiju policijsku poteru ikada snimljenu videokamerom. Mi smo videli kako to izgleda u Zemun polju. U Majamiju, totalno drugačija priča. Kažu, videozapis prikazuje ženu koja bosonoga šetajući pokušava da pobegne policijskim chargerima. To kad bi ja sad ovako... Da li oni voze, stvarno voze Dodge Charger? Molim te, daj da ima. Ili imamo neki... Pusti klip da pogledamo klip. Zanimljivo što ona lagano, znaš, hode oni lagano pored nje, kao idemo, znaš, ko možete da izađu odmah. Što je jedno ekstra foru, ajde. Ali nećeš eskapirati. Pa pravit ću se da sam eskapirala. Ne moraš. Ajde. She dodged the charger. Okay. Ko engleski, ovo ono malo tamo to, okay. Možda kapira ovu referencu, ali nemaš. Okay. Da, dodge je kao izbeći, kao dodge. I dodged this. A dodge je... Marka automobila i Charger je model toga automobila. Da, znam. I onda kao she dodged the charger. Ne bi. Prelepa priča. Razumeli smo se ti. Vidjeli ste kako potjera izgleda ta. Ono što mu je izgledalo. Kao da ona ide, ovo je ljuta riba koja je izašla iz automobila. I onda je on kao, dobro, ljubav, izvini, ajde, nisam hteo, čekaj, stani. Pa ajde, uđi, molim te da pričam. Da, stani, da ti objasnim, nije to što si ti videla. Znaš, ona mi je samo drugarica, čekaj, ona krene da beži. Nije. Pa, bar koliko znam, nijedan dečko me nije prevario, iskreno. Bar koliko znaš? Bar koliko znam. Koji Borko? Bar. Bar kao Crna Gora. A, bar Crna Gora. Bar Crna Gora. Gospodja, fajn svaka čast. Samo nemojte ovo pokušavati kod kuće, da šetite autoputom i to. To je malo budalasto, ali dobro. Da. Budalasto. Pičemo dalje. Da, kažu da ovaj svetska kriza koja se lagano sprema je sve bliža i bliža i već osjećamo prve udarce po džepu. Osjećam, da znaš. Na sve je uticala da ova situacija, ali izgleda, slušaj ovo, da su najjače pogođene, verovali ili ne, štamparije. Šta se dešava? Oni kao kriza je, nema novca, oni ne štampaju novac. Da, oni su počeli bukvalno sve da naplaćuju. Znači, sve usluge, sad ću čekaj samo da nađem, ovaj ona Instagram račun je dobila dobro, devojka koja je dobila ovaj račun u Beogradskoj Kopernici, na računu, pored toga što su naplatili svako slovo, gospođa iz Kopernice u svoju kasu dodali uslugu heftanja i štampanja preko e-maila. Znači, apsolutno sad svaka usluga se naplaćuje. Da situacija bude još gora, cene novih usluga su smešne, odnosno 15 dinara. Čekaj, štamparije su počele naplaćuju heftanje? Da, znači i svako slovo. Znači nema više sad ide po papiru, nego sad svako slovo koje se odštampa i to što mora još i na mail da se pošalje, to se sve naplaćuje. Pa vidiš, mislim da na ovome možemo da zahvalimo isključivo pojedinim starletama, koje takođe, bez obzira što nemaju kopirnice, heftanje naplaćuju.
Tako da, svakim čast, eto, dali ste ideju i ljudima koji to. E, što se tiče tog naplaćivanja po slovu, to ne treba ništa da vas čudi. To je možda kod nas novo, ali u zemljama, u regionu, mislim, nekom tamo, funkcioniše već jako dobro. Zašto to znam? Zato što treba za bebicu da izvadim sošku. Dobro. A pošto će bebica automatski biti evropski državljanin, kapiraš, jer su joj roditelji kraljevi, mora da se prevede neki izvod iz matične knjige tamo na inostrani jezik. Da se uveri to, da. I ta država naplaćuje po karakteru. Znači svako to slovo će mi naplatiti kada budem prevodio. To je taj fazon. Što se tiče heftanja, ne znam, mogu i to da naplate, ali onda ću morati da heftam nešto. Znači neću plaćati heftanje ako ne budem heftao, brate. Kapira, kao mora gospodine, da bude kompletna usluga. Pa mislim, pobogu, brate. Vi meni svako ovo razumeš kako se zove to. Dobro, i to ali je to. Ovo skidanje fajla sa maila mi je stvarno too much. Ne znam, ako se... Ajde slova, ali sad ti što ćeš samo naš dva klika. Ako je sa ši maila, onda neka naplaćuju. Očigledno se i klik onaj sa mišićem, onim mišićem. Pa to ti je šta, to ti je pipanje. To je pipanje, bockanje. Da, tap. Pipanje, klasično. Ljudi moji, dobro. Sve se danas naplaćuje, pa i vazduh, bukvalno. Ja ne znam. I bio on i dobar onaj trip, ono kao, kako se zove, da li bilo, ne znam, isto neka fora, račun iz neke kafane. Aha. I onda kao, konobar je dosta vrcav i zanimljiv i onda dođe kao, i onda on te animira, ispije kao, ćeš ti ispričam vic? Aha. I on je kao, može, on ti ispriča vic i kad ti donese račun piše kao Boško vic. Ja me zajebam. Da, da, naplati ti vic. I bilo je bio onaj cenovnik, ja sam za da se to uvede, pogotovo dok sam radio u gostiteljstvu, tad sam baš bio za. One varijante, neću ništa da košta 20 dinara, čekam prijatelja 50, samo čašu vode i 145, informacije tipa koja je ovdje zona 30 dinara, razumeš? Znači, i tako dalje, ti si i tako za to da se sve naplaća. Da. Eto, normalno, brate, pa je najjače. Pa mislim, pa dobro, pa da, znaš. Tako da, što da ne. Ok, pa dobro, idemo koja... Lepa vest, treba, lepa vest i gvozdena vrata otvora. Sljedeća vest kaže, uskoro nam braću i bratanice stižu praznici, što znači da ćemo po jubilarni 187. put. Što je to jubilarno? To je 187. Ajde put. Ajde da je 200 jubilarno. Ili 100 ili... 187. U stvari jeste jubilarno. Kad je ovo u pitanju, jeste jubilarno. Tebra, moj dobri... nije 100, ovo ti je neko ovdje napravio tajpo. Ovo je greška. Ovo je 871. put. Znači, sigurno, samo sigurno. Ovo ste samo cifre zezmane. Ili 1181. Da. Gledat ćemo fantastičnu stvar koja se zove Žikina dinastija. Tamo negde posle ono, Žičbo, ovo ono, bit će samo kući to. Uglavnom, zaplet komedije Žikina dinastija je da dva prijatelja putuju na selo sa svojim unukom. Sa Mišom. Da bi smirili Miša. Me podsjeća na jednog lika koji poznajem. Yeah. Zove se Filip Đukić. A, pa da, pa podsjećam malo. Ha? Dva prijatelja putuju sa svojim unukom na selo da bi smirili njegov prenaglašeni seksualni život. I zakasnili pubertet. Tako je. Dakle, horor priča toga bi bila mnogo jezivija i neko se setio, svaka mu čast na tome, ovo je Twitter odlepio na ovu vest i napravili su kako bi ovo sve... Mislim, ajde stvari da pogledamo, pošto je znaš, sve crna magija ludilo, ajde da bacimo oko kako bi to izgledalo. Molim se. U mojoj dinastiji bio jedan ludi Milojko. I kad su ga venčali sa Đurđicom, 3 dana nije silazio s nje. Došla je sa mužem iz Beograda. A jel imate skeptičku jamu? Kako da ne? Ti i ja treba da raščistimo neke račune. Nemoj sad da vidiš da imam posjete. Kad je umrla? Pre 100 godina. Znači on i muževe. Prijatelju, desi! Prijatelj! Čije je ono točno? Ružo. Hoću da izađem! A što sad radi? Jebe! Vratio se ovaj ludak. Bože, ono će da gubijem. Lepo se, tu sam ja da ga zaštitim. Da.
Da, kako dobro izgleda. Jako strašno. Kako dobro, svaka čast ovom bratu koji je radio ovaj sound design i ovo nam ikrio da zvuči kao neki trailer za neku tu ovaj totalnu ludnicu. Eto, kada se... To je to. I kao sad možemo malo to da emitujemo. Znaš, pošto da se ne emituje više ova stara Žikina, sad malo ova horor. Da je preradimo. Pa da, da kao ona fotka, ona dvojica, pa kao jedan drugog juri ovaj nožem, ovaj beži, onda kao šta vidiš, šta ti ne pita. Imamo Filipa, da vidimo gde je, šta radi, gde se nalazi. Našeg Mišu, ajde. Pomaknitali, tinejdžer, pubertetlija. Ćao, Filipe! Filip je tu, ali kao da nije. A šta ste gledali to, brate? Na pola sam se uključio, pa nisam provalio. Žikina dinastija, ali je kao horor verzija. Neki lik je ovaj napravio i to je sad popularno na Twitteru. Stvarno? Pa smo komentaricali da si ti naš Miša, to je stunu kod Žiki Milana. Ja Miša, a? Da, ti si naš Miša. Evo me, brat, ispred Kalinić pijaca. Ako imate neko pitanje, brate, možete sad da mi kažete, pa da probamo da ispitamo ovde ljude, pošto izgleda tamo u centru. Teška priča, brate. Pa najbolje mesto je na pijaci. Pa pitaj ovo što smo hteli. Da li fudbaleri trebaju da daju tu donaciju, mada vidjet ćeš na pijaci je sve spontano. Ti će mi kaži da je na pijaci. Pa ja sam uvek na pijaci, pa što toga ti kažeš. Nego ako vi imate neko pitanje, ja sam smislio šta se najčešće pazari u novembru, brate, od namirnica. Razumeš? Pa ajde da vidimo šta. Dobro jutro. Koje se cveće najčešće kupuje u novembru? A? Maslačak. Maslačak. Maslačak, pa dobro jutro. Kako je? Nemam glas za snimanje. Kako nema? Nemam glas za snimanje. Nemate glas? Evo, možete odavde. Šta se najčešće kupuje u novembru? Koje... ne. Dobro jutro. Nešto danas, Filipe, niko nije raspoložen. Kao da nismo prošli na svetsko, brate, ne znam šta je ovo. Kako je? O, odlično. Kako je, šta ima? Nema ništa, evo, došli na doručak. E, možemo pitanjice? Joj, nemoj nas, mi smo Nije ništa strašno. Znate da smo prošli na svetsko prvenstvo. Znamo, drago nam je. E, i da trebaju futbaleri da dobiju ono milion evra, ili tako, države. Da. Da li bi tu lovu, te pare trebali da daju možda u humanitarne svrhe ili da ovako... Naravno, neko bolesno dete i tako, naravno. Hvala, eto, čuli ste Inde Studio, hvala puno. A pitaj da li bi oni dali što je plati. Ajme joj provozaš, brate, ajme joj provozaš, čekaj. Ali nemoj da poginem, brate, negdje. A? Aj. Ivo, to ti je kralj. Niće je kralj, pazimo razine, daj pa neće. Hvala na prevozu, hvala. Gde si, cari? Evo, hvala sam. Red. Da pozdravim naše šampione. Evo ga ovde. Srbiju, Srbija. To su izuzetni momci i drago mi je što su pobedili. Cela nacija uz njih. Ko je ti omiljeni košarkaš? Najomiljeni. Čekaj, možda je... Nije futbol. Futbaler, bre, to je. Ovo se rada u futbolu, a... Normalno, strelci, Tadić i... Ajmo, ne, idemo u Katar. Ne, žalim. Što, brate? Jemo iste brkove. Bravo, tebi. Dobro. A treba da šaljete i brkove. Koga da šaljemo? Ko je za pivo? Po pivo, pa ajde, dođi vamo na Pink. Poštovanje. Ništa. To je ono ništa manje. Ništa. Ovo je bilo samo manje. Nema. Dobar dan. Šta se najčešće pazari od namirnica sad u novembru? Šta se najčešće pazari sad u novembru od namirnica? Od namirnica, pa kao bi šta treba. Nekom treba kupus, nekom treba kelj, nekom panaj, brikla. Šta ko ima to kupuje. Hvala gospod. A šta je ovo, turšija neka? E, ima turšija, paradajz. Ajvar, pinđur, svašta ima. Kako to, treće? Pa, pinđur. A šta je pinđur? Šta je pinđur? Ne, ovo je ljuto. Ovo je ljuto. I 1000 dinara košta teglica. 1000 dinara? Čega? Da vidim šta je ovo. Ta mala teglica.
Šta je to? 1000 maraka, ali ovo je baš ljuto. Šta je ovo? Baš ljuto. Pa ljuto. Cepo gu... Cepo guzac. Panda, vrati, jesi raspoložen za da budeš cepo guzac? Neki su ovaj tako zvali. Odakle vam to? Ko je izmislio to? Pravimo. Je to vaš recept? Jeste, imam sina. A ko je dao naziv? Sina. Jeste. Koliko je? Ko je dao naziv? Pitali smo neko ko nam dao. Kaže, pitali smo neko ko nam dao. Gospođo, hvala vam puno, ulepšali ste mi jutro. Bog vas pohovao. Da šta? Kako? Nemoj da me pohuje, nego da me čuva. Ba to je to, da. Nemoj ti. Bog vas pomilovao. Nemoj. E, hvala. Da me pohuje, neki ja. I karfioli, ki... Opa! Op! Ovo baš ima svarta. Da. Šta je ovo? Prokelj. Do, prokelj. To kad mnogo kenjaš pa uzmeš prokelj. Hvala vam, gospođo. Uzdravlje. Dobro jutro. Ništa. Nemamo ni dobro jutro. Nemamo ni dobro jutro. Dobro jutro. Jesi se ovaj krompir koristi za pomfrit u McDonald'su? Ovo je najbolji za... Znači ovaj za McDonald's? Da. Opa. A ovaj ovde? Ko je ovaj ovde? A to je Rudol. Kako? Rudol. Rudol? Da, ovo je Esma. Ja se ne razumem u te irvase baš. Ovo je mi crveni, samo razlika u... Ovo je žuti, ovo je bim. E, dobro, važi. Snijemo neku reportažicu pa nas interesuje. Ha? Jutro. Dobro jutro. Kako je? Odlično. E. Uj, šta imate ovo? Suva paprika, leva paprika. Suva paprika? Krompir, luk, beli lupa, sum, sve što treba. Opa, eto, videli ste, brate, ili imate vi neko nešto, vas zanima nešto ili... Da ti se zahvalimo, brate. Tako je, hvala ti, Filipe. Na ovom opsežnom izveštaju, divan si lik, volimo te. We love you, my friend. Tako je. Čujemo se i to, pa eto tako, snimi neku, znaš, nešto. Irena, dok ja ovdje dobijem ovaj broj i pripremim... Ja bih voljela, pošto sam dobila poklon, da, pošto sam dobila, evo, vidite poklon, ja bih voljela da se zahvalim. Mama Limited Edition, tako da zapratite ih na Instagramu, ja ću ih kasnije i tagovati. Sad ćemo vidjeti šta je ovo. Ovo je labelo koje je pravljeno sa uljem od šampanjca. Tako da nešto je to potpuno novo. Ja pošto jedem i ližem labelo, mogu li se napiti od toga? Pa probaj, evo, možeš da probaš. S obzirom da ima ulja. I evo da vidimo ovdje, ovo je set. Tu imamo ulje za kupanje, za telo i tako dalje. Ja ih već koristim i odlični su. Tako da eto, Mama Limited Edition, zapratite ih. I evo ja se još jednom zahvaljujem na poklonu, tako da ćemo mi to kasnije ovdje svi razdeliti i probati. Tako je, vama ne jer Irenu boli uvo, ali nama da. Šalim se, ko bude pozvao posle ovih reklama prvi na 011-3063-466, dobit će labelo i neko ulje i nešto tako. Tako je, nešto napravit ćemo im neki set, samo sekund. Idemo na kratke reklame, vraćamo se brzo. Ćao, eto, bile su kratke, nismo vas ništa slagali, vidjeli ste i sami. Opa, pop, 011-3063-466. Ko hoće, neka pozove, dobio ova mama Shelter House. Mama, šampanj. Limited edition, da. Mama Limited edition, znači Mama Limited edition, normalno. Molim vas da prebacimo ovo, pogledamo izjavu Dragana Stojkovića, Pixija. Ima još jedna kad kaže ono, jeste vrevi normalni, brate. Ali ovo je dosta gotivno, ovo je od 6.11. Aleksandar Stojanović, Radio Televizije Srbije. Da li bi eventualni plasman na svetsko prvenstvo bio vaš najveći trenerski uspeh? Kako bre, eventualni, bre. Kako bre, eventualni, bre. Mora da idem u Katar. Kako da misliš ko? Kako bre, eventualni, mora da idem u Katar. Brate, rezervisao sam hotel, već je ceo fazon. Sve je već spremno. Kaže, može meni poklon Magda Srbobran, Vojvodina. Je li to koji poklon? Je li to sad ili... Pa ovaj, Magda ne znam kako je da ti, mislim, pošaljemo i da Irena plati poštarinu. Je li to okej? Zašto nije? Okej, naravno da jeste, naravno da jeste. Fanovima, fanovima tvojim. Pa naravno da jeste. Tako je.
Eto, eto. Ali obavezno kao zapratite na Instagramu ukoliko niste. Može, Magda, napiši adresu, tačnu adresu, ljubavi i broj telefona i to. Divni, vredni, radni, dobri ljudi, ovoga jutra se nismo razmrdali uz muziku iz nekog razloga, ne znam šta nam bi, ali to ne znači da sada nećemo Robbie Williams u svakom trenutku pogodan i dobar, pa ajde da poslušamo, da se vratimo, da lagano odjavimo ovu današnju priču. I da, eto, to je to. Tako je, ajde. Listen to the radio, Robbie Williams, kakav doktor, kakav kralj, kakav motherfucker, što bi rekao Christian Florea. Mogla bi njega da upoznaš? Pa mogla bi, ajde. Čoveče, tačno sam se, evo, znači, ne znam kako se toga ranije nisam sjetio. Imam jednog fantastičan momak, producent. Dobra. Muzički, ono, izvrstan, bla, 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 sad počinje da radi i sa ovim momcima iz IDJ-a i tako dalje. I za njih će šljakati, imaju svoje pesme koje izbacuje. Naš lik živi u Švedskoj i došao je ovde. Sad živi tu, a? Pa da, tu je trenutno, ali totalno je odlepio, znači sve mu se sviđa. Bio je skoro na ovom, kako se zove, na, ne znam, ono, kada se Andreju Iliću porodila gospođa. Da, to je bilo pre par dana, da. Pre par dana, pa je bio tamo, pa je oduševljen i time. Pa je, ne znam, sve ga naš oduševljava i tako dalje, super je lik i samo viče motherfucker. Kad je neko ono, kad je neko, razumeš, kao, o kakav motherfucker, brate. To je ono, top, može jedan kapućino, brate, o, kako ga je napravio, brate, kakav motherfucker. Tako da bi mogla njega da upoznaš, stvarno divan lik, nema devojku da znaš, eto, to je to. I onda, eto. Da, da, posle emisije ćemo detaljnije oko hoćemo, toga, organizovat ćemo, da. Pozdrav za Kikija. Pozdrav za njega, svakako. Pozdrav za Kikija, brata, veliki pozdrav i za sve vas, Irena. Zanimljivo jutro. Nećeš verovati ovom prelepom jutru, došao je kraj. Već, pa mi malo na podu, malo ovde, malo onda, dešavanja celog jutra. Da. Spontano, zanimljivo. Jednu stvar sam isto hteo da komentarišem, ali smo je nekako preskočili i sada ne bih kvario. Razumeš, zato što smo eto, pred sam kraj ove emisije, zašto kvariti? Pa da je ostavimo za sutra. Ostavit ćemo ili za sutra ili za neki dan kada tu osobu, ako budemo uopšte uspeli da dovedemo u goste, da ove, s njom porazgovaramo malo o tim stvarima. Vama hvala na gledanju, divni ste bili, pratili ste još jedno razvlačenje. Eto, rekapitulacija vikenda odrađena totalno lagano. Volimo vas, ljubimo i ove, ostanite tu pa se gledamo i sutra. Tako je, ćao, uživajte. I svaki dan, ćao. Samo smeh, ništa mračenje, buđenje, oblačenje. Jutro ima značenje kad kažeš razvlačenje. Od 7 do 10, tačno znamo gde ste. Ispred malih ekrana, mame, tate, bake, sestre. Imamo pregled, noći za drugara. Uključenja ljudi, neko je cool, neko smara. Razno razni gosti, neko ozbiljan pa šašar. Imamo darivanje, tad vam poklanjamo svašta. Radi na mašta, pa najluđi je jutarnji. Ako ne gledate red, onda ste zalutali. Dobro jutro dok se skida krme srče kafa.